Dobar dan, Miki, moje, dobrodošli u tradicionalni godišnji Q&A. Da li smo dočekali? Da li je već prošlo godinu dana od prethodnog Q&A? Gde je prošlo godinu dana od prošlog Q&A? Šta se desilo među vremenu? Šta ste vi uradili korisno u proteklih godinu? Ja ništa. Ovo će biti onaj tip videa koji, ja bih rekao, moja publika najviše voli da gleda, a to su stvari koje možete da pustite dok čistite sobu ili perete sudove. Ili, tipa, ne znam, roditelji se deru na vas, vi stavite slušalice i kao slušajte mene umjesto vaše roditelje, jer kao ja sam pametniji od vaših roditelja. Razmišljao sam kako da ovaj video bude bolji od prethodnog, jer prethodni Q&A sam nazvao ultimativni Q&A, kao šta može da bude posle u ultimativnom Q&A. Mislim da je to bila greška u koracima, mislim da sam malo precenio sebe u tom momentu. To jest nisam precenio, sam onako sabotirao sam sebe tim titlom. Tako da, neko je bio u fazonu uradi čučanje za svako pitanje na koje odgovoriš, što kao da, ali isto kao ne. Nisam sigurno dalje kako da ga nazovem, zato što sam odlučio da se zaustavimo na 300 pitanja. I nešto sa Sparta. Ako nazovem Jayla Ramović Sparta, ovaj video, već imam video koji je nazvan po Jayli Ramović, a to je vlog sa rehabilitacije koji ima onaj kao thumbnail kazamat. Tako da ne želim da moj kanal postane fanpage Jayli Ramović. Ok, da na TikToku povremeno budem nečiji fanpage, ali ne na YouTube. Evo, imate celu playlistu za Q&A, imate dosta playlisti kada kliknete na moj profil i kada odete na playliste. Bilo bi divno da kada budete želeli da gledate nekako strukturisanu playlistu, kao da se sve svodi na istu temu, idite u playlist. Hajde da krenemo s ovim Q&A-em, jer tarajaće! Društvene mreže su u opisu ovog videa. Dođite na sve društvene mreže, to bi bilo jako lijepo. Budite aktivni na društvenim mrežama, to bi isto bilo jako lijepo. Mogli biste da onako pokažete podršku meni ukoliko me volite. A kao, ja sam prilično siguran da me volite. I kao, zašto me ne biste volili, ja sam savršen otkaz. Ne znam šta mi je danas, probudio sam se raspoložen, popio sam lepu kafu sa mamom, kao sredio sam stan, bio sam sve sam uradio kako treba, kao bukvalno sam super. Super, sam ja iz Vojvodine. Ukoliko se niste subscribe-ovali, to je prvo i osnovno, kliknite na dugme subscribe. Prvo ću da ubacim onaj logo koji je kao animirani, koji svi ubacuju za subscribe ovdje. Lajkujte video obavezno. Šerujte ga negdje, na neki story, na Twitter, na Reddit. Umjesto nudara, pošaljite moj video link na Snapchatu i ostavite u komentaru šta god želite, a siguran sam da ćete imati ton utisaka nakon ovog Q&A, tako da hajde da krenemo sa pitanjem broj 1. Prošli put sam poslušao vaše savjete, to jest prošli put sam malo kraće ostavljao pitanje na ekranu, tako da ću ovaj put da se pomerim u stranu i da dam sebi prostora da ovdje budu pitanja i da kao možda budu malo duže na ekranu, da bi se znao čemu pričam, jer sam ih ostavljao dovoljno da pročitam pitanje umjesto da ostavim i dok odgovorim na pitanje, jel to ima smisla? Prvo pitanje koje nije pitanje je bele čarape. Ja iskreno nemam ništa protiv ljudi koji ima se bele čarape. Znam da ih dosta ljudi osuđuje. Znam da je kontroverzno. Znam da se bore sa pritiskom čovečanstva. Da li ti je hot Simi? Ja ne znam kako izgleda Simi. To onaj lik, moje Miki sa TikToka će znati, onaj lik što sam lip-sinkovao na njegov sound koji priča, gdje priča kako su današnje devojke ovakve i onakve. Ako je to taj lik, kao slatki. Kafa ili čaj? Kafa. Ja želim da budem čaj osoba. Ja sam mnogo puta probao da budem čaj osoba. Svi znamo da ja, kad mi je dosadno, pokušavam da ostavim nešto što konzumiram i kao da ga zamenim nečim drugim. I onda sam jedno vrijeme probao da zamenim kafu crnim čajem i to je trajalo bukvalno nedelju dana, možda maks. I nikad se gore nisam osjećao. Tako da kafa, turska kafa, crna turska kafa, bez apsolutno ičega, u velikoj šolji veličine moje glavuže, nekoliko puta dnevno, savršeno. Najbolniji seks. Ja moram vama da kažem jednu stvar, kao to je da seks... Bilo je nekoliko pitanja ove vrste, dakle ima 300 pitanja, ali neko su se ponavljala mnogo puta, pa sam samo sumirao jedno, jer rekao sam odgovaram na sve bez zadrške. Moram da vam kažem da seks ne treba da boli. Ukoliko vas seks boli, kao nešto se dešava što ne bi trebalo se dešava ili se radi na način na koji ne bi trebalo se radi, osim ako niste u nekom sadomasohističkom fazonu, onda je kao ok, prepostavljam. Ali ako vas kao normalan, ako vas boli misionarska, bilo da ste muškarac, žena, ili boli vas vaše penetrativne i penetrabilne površine, nešto nije kako treba. Seksi ili devito? Ovo ima
dvofazno dejstvo. Jer, na primer, mene seksi ne privlači. Pozdrav za Anastasiju i Ćuru, mnogo je volimo. Ali ne u smislu ne privlači, nego seksi samo deluje kao dobra osoba. Kao, nije moj tip muškarca, ali kao deluje kao dobra osoba. Baš kao deluje kao onako dobra osoba. Da, okej, išao je u zatvor. Ali kao ko još nije išao u zatvor? Ja ne gledam ljude po tome da li su išli u zatvor ili nisu, da li su hapšeni ili nisu. Ja gledam ko ima kakvu dušu. A seks ima stvarno, sigurno, 100%, garantuje, 1000% dobru dušu. Devito, s druge strane, djari. Tako da u nekom romantično-partnerskom kontekstu, definitivno devito. Pošalji mi udare. Javi se na Insta, ako si sladak, možda ih i dobiješ. Omiljena serija. Bilo koji sitcom, manje više, ono što gledam u poslednje vreme konstantno je The Big Bang Theory. Mislim da sam ove godine odgledao The Big Bang Theory jedno sigurno 10 do 20 puta, sigurno 100%. Kao rekao bih da mi je two bro girls, dve siromašne devojke. Mi ovdje se ne znam. Znam da su sitkomi, imam cijel video o sitkomima na kanalu koji možete pogledati, koji je, ja mislim, najmanje pregledan video na ovom kanalu iz nekog razloga jer nikog ne interesuje osim mene. Ali nedostaje mi vreme kad sam snimao sve svoje intruzivne misli i to će se nastaviti do 2024. Ali kao, nekako, sitkomi su kao topli dom. Mislim da sam probao da objasnim to jednom na TikToku. Nekako u principu vi manje više znate kao koji je sledeći punchline, kao znate kad će da ide kao laugh track. U principu znate šta će da se desi. Devojka je tužna zato što ne može da vidi tatu za rođendan, kao onda će cela serija bude o tome kako da cela epizoda bude o tome kako da izvedu da vidi tatu za rođendan i kao to je slatko. Ja ne moram da uključujem nešto preterano u mozak. A ja volim da ne uključujem pretjerano mozak. Dušan ili Ante, obojica, bukvalno ih volim kao da su mi, to se kaže mlađe braće, ali kao mi smo isto godište, tako da nisu mlađe braće. Ali što se tiče kreiranja sadržaja, više mi leži Dušan. Kondom da ili ne, kondom uvek da. Omiljeni alkohol, pivo. Pivo, da nema posledice na moj stomak i da nisam genetski uništen onoliko koliko ja sam, što se vidi po meni. Ja mislim bih ja pio pivo svaki dan po cijel dan. Ovako dam sebi da se častim, recimo, jednom u nedelju, 10 dana, 2 nedelje, tonom piva. Ili kad izađem negde kad pijem nešto, kao uvek pijem pivo. Ali kao pivo stvarno baš loše utiče na moj stomak, tako da možda je balans da zapravo nekad uradim neku vežbu za stomak. Ako, ko ima vremena za to? Omiljena Mika. Sve moje Mike su meni omiljene Mike. Al moram da priznam da me baš razgali kad neko napravi edit ili tako nešto. Zato što ljudi kad prave moje edite, ne prave tipa Barbie Afrika, Charlie the Milio edite, bez uvrede vole moj Barbie Charlie. Al nisu samo tipa, kao ono, skinuti TikTok i stavljam filter preko njega i kao Barbie moja kraljica. Nego kao zaista se ljudi potrude da naprave nešto i to, nešto, to pravljenje kao traje, ne znam, od 10 minuta do sat vremena. Jel sećate kad je neko ceo Karleušin spot prepravio u to da bude moj onaj video, bio sam sa dedom od 70 godina, kao to traje, kao to stvarno treba vremena. Tako da ljudi koji prave edite, izdvojit ću Baju Merovića zato što mi je odmah pao na pamet. Ali mene to stvarno jako, jako razgali. Skin care rutin, moja skin care rutina je da se umijem kad se setim. I trudim se da svaki dan stavim Pantenol na facu. Ne kažem da stavim svaki dan, ali kao trudim se da stavim svaki dan Pantenol na facu. Breskvice ili Zera? Breskvica, definitivno, ali moram da priznam, ja želim da gotivim Zeru, jer Zera je mnogo talentovana, ali Zera meni ne dopušta da je gotivim, još uvek. Ali, opet, mlada je, ja sam nekako sada sa 30 godina, čestitite mi rođendan ako gledate ovo 23. novembra. Nekako sa 30 godina se ne osjećam adekvatno da kao, pričam da mi se ne dopada ponašanje jedne mlade devojke koja vjerojatno ima 20, 21, 22 godine. Nekako nije mi to okej, tako da, zato sam i pričao da hoću da se fokusiram na stvari koje volim i da pričam o stvarima koje volim, o ljudima koje volim. Kad Zera uradi nešto što mi je cool da pohvalim Zeru, umjesto da kao pričam o tim stvarima, jer stvarno mislim da je malo dibidus. Nisam pričao ranije, ali na primjer kad gledate intervjue poznatih, što je era u kojoj sam trenutno, svaki intervju je strukturisan tako da ispada kao da je rad na sebi gotov te osobe. Kao ta osoba je sad došla u neko egal mesto gde je ona savršena osoba. Ja nikad neću biti ta osoba, bukvalno nikad neću biti ta osoba
Mislim da ću do, ako budem živeo 100 godina, 100 godina, ću konstantno raditi na sebi i nalaziti neke stvari koje mogu da budu bolje. Tako da, kad kažem ovo, ne kažem da se neće potkrasti neki moment gde kao, ono, ili ispadnem a petty fucking bitch i kao pričam tako nešto, ili, ne znam, jednostavno mora da se prokomentariš jer je nešto baš ozbiljno. Ali generalno, aktivno želim da se trudim da smanjim tu vrstu ponašanja. Stvarno mislim da je ono, baš onako loš vibe da ja sada sa 30 godina kažem da se meni ne sviđa beskućeno zeleno ponašanje, jer je šta god da je. Tako da, ja stavljam zeru na standby jer je mnogo talentovana i želim da je volim. I volao bih da mi da priliku. Da li mi je kritična trudnoća? Pozdrav za Taru Simov, pozdrav za Tarinog sina Nikolaja, želimo im sve najbolje u životu. Istetovira i Miki. Da, zapravo bi bilo jako cool da... Da, ne, neću istetovirati vaše imena. Moj omiljeni video bi bio definitivno apsolutno nerealne stvari koje je moj tata uradio, ako sam povodio tačno ime videa, zato što mi se dopada vibe. Jer sam uspeo da kao premostim traumu, humor na najadekvatniji mogući način. Kao zaista sam ponosan na to kako je taj video ispao. Twitter ili Instagram, ja sam veganka. Twitter ili Instagram, Instagram story. A kad bi stvorili samo aplikaciju gde postoje samo story. Instagram story, ne znam da li je svima tako. Već duže vreme nekako mi je... Tipo, možda zato što sam u asocijalnoj fazi pa ni ne radim ništa što je kao vredno slikanje, možda kao kada krenem da radim nešto pa ono, zapravo imam uspomene kreirane pa želim da ih podelim sa vama, da. Ali ovako, tipa sad kada ne radim ništa posebno, kao statički feed na Instagramu mi je ne beskoristan, ali kao nekad uđem na Insta i budem u fazonu kao wow, nisam objavio sliku 10 dana, kao ono, ajde se slikam. Tako da definitivno Twitter, ja zaista jako volim Twitter, ali... Pa da, Twitter. Omiljeni lubrikant suze. Da li ću ići na Ušće 3? Ja želim da idem na Ušće 3, ali da li ću ići, vidjet ćemo. Mim godine je... Yeah. Ajde da kažemo Miljana Kašlje, kad je Nicki Minaj retweetovala. Miljana Kašlje. Koliko knjiga si pročitao? O ovome sam razmišljao toliko jer sećam se kad smo bili mali Stefan i ja, znači mi smo molili za pare za članarinu za biblioteku, bili smo ne znam da li je neko od vas, da, ok, sada verovatno više nije tako, sada verovatno postoji elektronski, ali kad sam ja bio mali, predno 140 godina, imate ono kao člansku karticu za biblioteku koja ima recimo 6 strana i na svako ima po, ne znam, recimo 20 kolona. Kao Stefan i ja ispunimo kao te člana. I onda kao svaki put kad uzmete knjigu, napišem koja je knjiga, napišem datum i kad se vraća. I kad treba da se vrati, to jest. I Stefan i ja bi to ispunili jako brzo, tako da smo kao mali čitali. Ja mislim da smo mi buhnuli cijelu biblioteku, vrano smo pročitali. Dok sada, u posljednjih 5 godina, jedna knjiga koju sam pročitao je Zorana Life and Style Guide. Da li gledaš Zadrugu? Ne, bukvalno ne. Snimao sam TikTok video ovo mi isto. Kao, ja ne kapiram ljudi, ja stvarno ne mogu da skontam da neko zapravo gleda Zadrugu. Neko sedne i gleda Zadrugu. Kao što vi se gledate moj video, neko sedne i gleda Zadrugu. Nepojemljivo. Nepogrešivo. Da li igraš Counter-Strike? Igrao sam sa društvom kad sam bio mali gamer i kad sam se uklapao u stare društvo, jako puno Counter. Mislim, praktično smo odrasli na Counteru i Doti, ali sada sam veliki protivnik nasilja, tako da ne podržavam igrice poput Counter. ne znam kako se instalira. Koliko si visok? Tačno, 170 cm. Ceca ili jeca? Uvek ceca, uvek. Sljedeća tetovaža, mislim da mislim da neće biti tetovaža, ali... stvari ne stvaraju istu, ne osjećam stvari istim intenzitetom više kao što sam ih osjećao kada sam bio mlađi. Kako to ima smisla? Ne povezujem toliko pesmu sa događajima iz stvarnog života da bih bio u fazonu hej, ova pesma mi je pomogla ili je ovo legendaran trenutak bio koji želim da imam na svom tijelu.
ne osjećam više takav intenzitet emocija, ne zato što sam depresivan, nego jednostavno mislim da otupiš ko čovjek kad poradiš. Da li voliš stopala? Da li volim stopala? Ne. A da li volim, ako muškarac ima lepo stopala, ako muškarac ima lepa i negovana stopala, ukoliko ima neku varijaciju na temu kinka, nemam ništa protiv stopala isto tako. Koji si MBTI tip ličnosti? Hufflepuff. Da li imaš daddy issues? Zapravo ne, u svakoj vezi sam manje više uvek ja bio odgovorniji i u svakoj vezi sam manje više ja bio glavna figura. Tako da u teoriji da li imam daddy issues? Da, u praksi da li se to ispoljava u mom odnosu sa muškarcima? Ne. Da li koristim Grindr? Nažalost, da, svi mi kad tad želimo da nam se pokuši kurac. Najgori date ikada. Najgori date ikada je bio dok sam bio u Žarkovu. Neki lik je došao do Žarkova, išli smo do Coffee Dreama i on je sve vreme pričao kako je na nekoj dijeti gde jede 20 jaja dnevno, a ja sam tad studirao za nutricionistu i pričao sam mu koliko je to loše zbog holesterola i on je bio u fazonu kao, da, kao, kao smršao sam 80 kila, bla, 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 i ja kao, mislim, okej, okay, kao, ono, možeš da smršaš isto tako ako ne jedeš ništa, pa ne znači da je dobro. I onda je tako pričao jedno sat vremena kako jede 20 jaja, ja sam bio u fazonu. Da, ova osoba ima više problema sa svojim telom nego ja, neće ovo funkcionisati. I onda smo se posvađali oko toga ko će da plati, jer je on nešto kenjao kako ima najbolji, kako najplaćenija osoba u Srbiji ili tako. Neki ne, nešto, ili možda u svojoj firmi, ne znam, vrlo nije rekao u Srbiji. Ovaj, onda sam se ja izrevoltirao i ostavio 5000 dinara ovaj, za račun tipa dve moke, nemam pojma, i kao ostavio se ja bakšes, malo prokručim da kao skinem osobu s kurca i sva sreća, pošto je taj Coffee Dream bio pored moje zgrade, znao sam konobare, pa sam se vratio posle da mi vrati deo bakšiša. Jer kao mnogo je ostaviti tipa 3000, 3500 dinara bakšiša, kao 500 je bilo sasvim dovoljno, hvala što ste nastrpeli. Volao bi da te upoznam, a javi se. Nikad se ne zna, ako si sladak, postoje šansa da se upoznam. Seks na ex uvek. Mislim, ne uvek, ali... Seks na ex, ponekad, ako misliš na kao one night stand, što... Iskustvo sa crncem, ja ne znam, ja mislim da ljudi zaista pridaju više značaja ovoj rasnoj, rasnim ubeđenjima što se tiče seksa. Prvo, ono, nije svaki crnac, crnac iz porniča, nije svaki crnac BBC. Drugo, to što je neko BBC ne znači da je dobar u krevetu. Treće, mislim, kao, stvarno, mislim da... Kao veličina nije toliko bitna. Šalim se, ovo sam slagao, bukvalo, ali moje iskustva sa Afroamerikancima su najnormalniji odnos kao sa bilo kim drugim. Omiljeni slatkiš, Jaffa, 200, Jaffa. Ili kao ponekad marshmallow, ali uglavnom Jaffa je nešto što mogu da pojedem kad god. Malo o autohomofobiji, šta malo o autohomofobiji, nemam povratnu informaciju. Ne znam, ne znam, ali kad smo već kod homofobije i autohomofobije i homo odnosa, ja sam isto tako odlučio da ovaj da se ne raspravljam sa pederima na društvenim mrežama, jer dovoljno nam je teško bez da sami sebi kopamo jamu još dublje. Da li postoje gej ljudi koje ne poštujem? Apsolutno. I mislim da svi manje više znamo ko su. Nećemo ih dovoditi u konverzaciju sada, ali da li ću ja sada posvetiti svo svoje vreme tome i isterivanju pravde i dokazivanju i kao ne, ti si autohomofobičan, ti ovo, ti ono, ukoliko situacija to zahteva, ukoliko mislim da je ozbiljno, sure, ako generalno je nešto trivialno, zaista ne želim da se bavim takvim stvarima. Bucket list. Nemam bucket list. U stvari imam kao donekle neki san i želju kako bih volio da se moj život razvija i to je donekle kao plan, ali nemam ga kao bucket listu jer nije pod mojom kontrolom i ne želim da se razočaram ako flopujem u životu. Dakle, da kupim stan i nakon što kupim stan, nakon što sam materijalno situiran, da konačno i stambeno situiran, da konačno kao novac mogu da odvojam, da putujem. To bih jako volio. I to jeste možda malo cringe, ali to je što je. Koga mainaš u LoL-u? Prošlo su davno vremena od kad sam ja mainao nešto. Nisam siguran čak ni da bih mogao da odigram kao Summoner's Rift kako treba, jer bukvalno samo igram kao fun modove i aram
kad mi je dosadno i dok slušam seriju, tako da, da li mainam nekoga, ne bih rekao više, kao mainao sam Lux, sad će neko, ako gleda neko dete ovo, sad će me napadne u komentarima, aaa, mainuješ Lux, ali sad volim da igram kao fan champion, tipa Fizz. Koju slavu slaviš? Sveti Nikola, 19. decembar, dođete na slavu, ali kao na slavu se ne zove, tako da dođete, mislim, nemojte stvarno dođete ako znate gde živim, nego kao, ono. A ko ti je najveća ljubav? Ja sam sebi. Na terapiji sa Slavicom Đukić Dejanović. Sve ljubavi koje sam imao, sam odavno preboleo i hvala im što su bile u mom životu, ja ne bih danas bio ovoliki debil koliki jesam da nije bilo njih. Ali zaista jako puno radim na tome da volim sebe, ne svaki dan, ne ceo dan, ali bar pomalo svaki dan. Tako da, ja sam sam sebi najveća ljubav. Omiljena pesma od Taylor, Mr. Perfectly Fine, 99.9%. Recimo nešto bratu Stefanu, ovo kad sam skriž, moram da sam govorim, mrzit će me da katujem to iz videa. ja bih vam ispričao mnogo toga o bratu Stefanu, međutim Stefan ne voli to, tako da ću morati da se uzdržim od toga. Ali mogu da vam kažem da je 96. godište, da je mnogo dobar i vrijedan dečko i da ga volim. Znači seks ikada zapravo stavio bih to u kategoriju od kad sam skoro pokušavam da bivam aktivan i kad sam ja aktivan. Jer kao mnogo lakše biti, aktivan je osoba koja... Zašto sam na sekund zastao kao da mi je neprijetno da kažem to Nikola, pričao sam mnogo gore stvari. Mnogo manje truda ulazi u to kada si aktivan. Kao ne moraš bukvalno da se iscimaš, da se klistiraš i kao tako te stvari. Kao, no. Gde ti moraš da paziš šta je, bukvalno sve što je potrebno samo da se digne, što ponekad je problem, ali isto tako, kao super mi je da budem aktivan, kao baš je mnogo lakše. Koliki ti je iskreno, tačno 15 cm u cm, mereno zidarskim metrom. Koga od youtubera sada gledaš? Ja i dalje najviše volim da gledam Tiffany Ferg, volim da gledam drugu Ucena. A volim da gledam Nenada Ulemeka. I nisam znao da je Dušan Tasić imao YouTube u nekom momentu, a gledao sam sve videa Dušana Tasića na YouTube. Najbolje pivo je Zaječarsko. Neko moje objektivno tačno mišljenje, najbolje pivo na svetu je Zaječarsko pivo. U Limenci, kad je na akciji, najbolje pivo na svetu. Da li sam ikada video Aleks uživo? Aleksa Todorović i ja se ne poznajemo, tako da nikad nisam nešto bio u fazonu kao Aleksa Todorović. Ajde da blejemo. Kako bi volio da te ljudi pamte? Kako se nekih pitanja ne sećam kad mi skriješ o to? Kao prostitutku bake praseta. Kad će live-ovi na YouTube-u? Ja planiram da to bude od decembra. Vidjet ćemo, nadam se, mislim da će moći. Samo što zbog vremena, stvarno, zbog posla, ne mogu da pohvatam konce i ne mogu da se saberem, tako da moram nešto da smislim, vidjet ćemo. Da li si ti lepši ili pametniji brat? Da li si ti lepši ili pametniji brat? Da li si ti lepši ili pametniji... Aha, kape. Pa, ja iskreno mislim da sam ja i lepši i pametniji. Šaj se, Stefan je bukvalo oba. Da li si nekada dobio otkaz i zašto? Wow, fake fan. Kao ti ne znaš da imam ceo video na YouTube kanalu zvan zašto sam dobio otkaz u Kriviku. Najgore seksualno iskustvo... Nemam najgore seksualno iskustvo, imam najgora seksualna iskustva kada iz principa neću da imam odnose sa muškarcima, zato što kada ste pasivni, makar ja, a pogotovo sada u ovim godinama, kao poznajem svoje telo. Znam kada nisam spreman za odnos, a muškarci imaju tu tendenciju da budu kao samo malo, šta bre samo malo, mamu ti jebem. To nije seksualno iskustvo, je kao preseksualno iskustvo, kada se muškarac ponaša na taj način, gde kada mu kažeš jednom ne, on uporno pokušava i pokušava i pokušava da kao pređe sve tvoje jasno postavljene granice, nećemo spavati, pa ne znam da si poslednji na planeti Zemlji. Imam negativne iskustva kada neko ne ume da čita govor tela, kada neko ne čuje verbalno izgovorene jasno i glasno reči. Imam loše iskustva kada neko jednostavno misli da vodi priču, da je lopta na njegovoj strani terena, bilo koja slična metafora,
a nije, jer liče odvrišću ti kurac. Izvinjavam se, iznervirala sam se zato što se to dešava meni konkretno od najranijeg, da se kažem, detinjstva, od tinejdžerskog perioda kada sam imao prvi odnos do sada. Bilo da su to partneri, bilo da su to seks dejtovi, kao ljudi sa kojima dejtuješ pa spavate posle nekog vremena, bla bla bla. Moje iskustva su takva da često muškarci pokušavaju da te ubede da imaš seks ako si rekao neću. I kad sam bio mlađi, dosta puta sam, teo sam kažem, izlazio u susret, ali to nije izlaženje u susret, dosta često sam samo jednostavno bio u fazonu kao, ajde, što, no, najveći strah mi je da se tipa moj mami ne desi nešto, ili Stefanu, tako da, ali kao mnogo više mami, kao Stefan je on mlad, pa kao ne brinem se, nešto speza njega čak i kada ima neki zdravstveni problem, kao za mamu, to je zaista moj najveći strah. Da li se kaže što si imao off? Ne kajem se što sam imao off. Kajem se što nisam nekako malo... Nisam siguran kako bih to rekao. Malo nekako disciplinovanija, malo stabilnija mentalno-psihički osoba, gde kada nešto uradim, moram da shvatim da nekada nema nazad, na primjer. Za OnlyFans jednostavno nema nazad, ta vrsta mog sadržaja je napolju i ljudi imaju i bit će tu dok je sveta i rijeka. Dok roboti ne preuzmu i onda budemo svi gledali robotski porn. Ali, kajim se što nisam bio pametniji što se biznis strane toga tiče. Isto kao za influencerstvo sada, nije da se kajem što nisam mnoge prilike iskoristio jer sam smatrao da nisu etičke i da kao ja ne treba da zarađujem od ovoga i ovo i ono, ali to je nešto na čemu mogu da radim jer ja stvarno najviše na svijetu volim YouTube. Ne YouTube i generalno kreiranje video sadržaja, ja zaista jako volim. Volio bih da imam kapaciteta za mnogo bolje kreiranje, u smislu bolje opremu, ali polako. Stiže se do toga, doći ćemo i do toga, ima jako puno vremena. Međutim, mogu da učim da budem bolji, kao mogu da, ne moram ja sada da svaki video vama ubacim reklamu. Mogu. Sponzorisanu reklamu, mislim. Ali ne moram, mogu da počnem polako, kao, hej, Argus Sex Toys, da li biste mi dali neke pare da vas rekao? Kapirate, rekajem se ni zbog čega, rekao, to je bila sjajna era. Upoznao sam mnogi sjajni ljude, na primjer Tamaru Habibi, ako neko straight gleda video i došao je do ovde, idite kod Tamare Habibi i subscribe-ite se na njenu OnlyFans. Ali, zašto sam stavio prst ovde, kad znam da će me mrzeti da odem na njen profil, screenshotem i stavim ovdje screenshot, ali idite u ljude koje ja pratim na Insta i ukucajte Habibi i naći ćete. Nekajem se, OnlyFans jer je bila sjajna jer. Auto i nam nekog pa nek ide život. A Marija Šerifović je gej. Nalazi na tvom telefonu, u mome telefonu tvoga imena nema. Tu je broj, ali muško je ime. Prelično se vratno pogledi stihove. Neću da kažem da imam OKP, jer kao nemam OKP, vrlo očigledno, ali imam neki pizza, mislim da je to bolje pizza izla momena gde ja sve obrišem uvek. Znači, bukvalno sve, nemam nijednu sliku, osim slike koje ću da upravo stavim. Ako se slikam za nešto, obrišem sve što nije ta jedna slika. Sve aplikacije koje ne koristim na dnevnoj bazi su uvek obrisane, ako mi budu zatrebale, instalirat ću ih ponovo. Uvek je sve cakum pakum. Ko je bio moj idol u detinjstvu? Britney Spears, i vrlo brzo sam prešao iz Britney Spears u Avril Lavigne tabor. I onda sam kao pokupio taj, mislim da svaki ono, svako dete, svaki teenager prođe kroz tu fazu gde kao ono, misli da moraš da budeš ili kao Britney ili Avril Lavigne, ili ne znam, Britney ili Pink, to je možda malo bolje poređenje, kao ne moraš, jednostavno, it's fine, kao možeš da budeš obe osobe kad. Tako da, generalno Avril Lavigne, uvek sam bio u fazonu, ovo što ja radim je malo drugačije, način na koji ja radim ovo je malo drugačije.
ja sam malo drugačiji i kao, to je skroz okej. Okay. Anita matura mišljenje o situaciji, ne znam šta je situacija između Anita i matura, ne znam koja je Anita. Ili hoćeš da skupljamo vatrice, moje pitanje, jeste da ja radim Q&A, ali moje pitanje za vas je, zašto ljudi skupljaju vatrice? Tako dlaka na glavi imaš, a pa ne znam, ne znam što preterano. Lana Del Rey album, kao zove onaj pravi, Born to Die. Koja si kuća u Hogwartsu, prilično sam siguran da sam Ravenclaw. Možda sam Hufflepuff, a možda i Slytherin. Jedno od te četiri. Delfinarija ili Bakini Prasići. Ne znam šta je Delfinarija, ali čak i da znam šta je Delfinarija, bilo bi Bakini Prasići, zato što sam ja izmislio taj izraz na TikToku i onda su svi krenuli da koriste. Kako ti bio prosek u školi? Neko, ponovo, fake fan, nije gledao moj video prošle 10 godina kad sam završio srednju školu koji je na mom kanalu i mogli biste da ga pogledate. Zašto živiš sa mamom i dalje? Zato što a, volim svoju mamu i ne limitira mi ovaj život ni na koji način. B, finansijski. C, mislim, ja čak... Okej. Okay. Nije da bih volao da živim zauvek sa svojom mamom. A kao ja volim da živim svoju mamu, ja kao volim, na primjer, eto sad vam otišla na posao, kao mi smo popili kafu, ispušili cigaru, kao malo se ispričali tu, kao da, kao ponekad me nervira kad hoće da priča od ranog jutra, kao, to je najnormalnija stvar da niste non stop raspoloženi za komunikaciju jedni sa drugima, ali mislim, nisam siguran da bih uopšte voleo da ne živim sa mamom. Koji bi savjet dao studentima? Studentima bih preporučio da se obese što učite. A sve ostalo je onako sekundarno. Znam da postoje teški fakulteti, znam da postoje teški predmeti, znam da postoje profesori koji obaraju, ali jednostavno samo učite i to je to. Nervirajte se malo sa strane, ali sve te neke glupe stvari kao kako da ovo, kako da ono, ne gubite vreme na takve stvari. Your favorite part of your body, guzičatina. Možda to čak i više butine od guzice, ali s obzirom da ne treniram neko vrijeme, ako uvek sam imao jake noge, ali definitivno guzica. Guza. Da li si ikada imao rizičan odnos? Da. Ali kao sad treba da elaboriram, kao desilo se, nekad se napijem i... Rekao sam, pričao sam to, čini mi se na starom TikToku. Nemojte da se, ako ste žensko ili, ako ste bilo koja osoba, nemojte da se oslanjate na partnera da vas zaštiti. Treba da sami razmišljate o tome da zaštitite prevashodno sebe, a zatim i vašeg partnera. To bi bilo onako lepo od vas. Ali čak i ne iste tačke da zaštite partnere, kao očigledno, svi mislimo samo na sebe, svi smo najsebičnija bića ikada. Ali morate vi da razmišljate o tome kako ćete da zaštitite sebe. Naprimjer, ako ste žensko, nemojte da se oslanjate na to da će onda ga izvadi na vrijeme. Kao, molim vas, nemojte to da koristite kao kontraceptivni metod. Kao, to je jako zabavno kad pričamo o tome, kao, smješno je i bla bla, i dešava se, i dešavaće se svima, jebi ga, nekad se desi. Ali nemojte da se oslanjate na to, nemojte da se oslanjate da će neko drugi da uradi nešto od čega zavisi vaše zdravlje. Ili, da se kažem, fertilno zdravlje. Reproduktivno zdravlje. Zaštitite sebe. Ne razumim se baš u ženska kontraceptivna sredstva, morat ćete da pitate nekog drugog, ali ukoliko ste muškarac, kondom... Stvarno nije toliko teško. A kao stvarno? Staviti kondom i bukvalno sekund posla i kao ne menja apsolutno ništa. Da li ću ikada imati djecu? Ne, apsolutno ne. Opet kažem, postoji šansica 0,01%, ako se nekada zaljubim ludo u nekog čoveka koji želi da ima djecu, mislim da bih mogao da napravim taj kompromis i da... Kao, okej, ako toliko već želiš potomstvo, sure, ajde. Kada si počeo da pušiš i zašto? Mislim da sam pričao i taj story time, to je jedno bilo kad me tata pretukao, došla je policija i nije uradila ništa i ja sam imao druga iz male muštanice, Uroša, pozdrav za Uroša, koji je sada, ok, da sam kažem gde radi, ali kao to je Vladina neka pozdrav, nebitno. I našao sam se njim i dao mi je jednu cigaru i mene je zaista smirila ta jedna cigara. Ovo ne kažem da vas ohrabrim da pušite, jer kao stvarno nemojte da pušite jer je kao bukvalno najgore zlo na svetu. Ali to je bilo tipa onako, prva godina srednje škole recimo, kao možda čak i raspus između osnovne i srednje škole. Snimaju collab sa Mimi Air Makeup, ona mi je mnogo slatka, ali kao zaista nisam siguran koju vrstu collabu bih mogao da snimam sa Mimi Air Makeup kad nemamo apsolutno nikakav presek što se tiče sadržaja. Da li se bojiš 30? Iskreno, ja ne bih spavao sa muškarcem koji ima 30 cm, to je stvarno
previše za mene, ja bukvalno nisam ni kobila ni bunar. Tako da, koji vape je najbolji? Neću da kažem nijedan vape, zato što oni su me platili. Ali, mislim da svi znamo šta je odgovor na ovo pitanje. Recem nešto o bratu Stefanu, što mi moram kažem o Stefanu, a da se on ne naljuti što pričam o njemu. Kad smo bili mali, jednom smo se tukli i ja sam njega povukao sa kreveta ili kauča ili tako nešto. I kako sam ga povukao, on je pao glavom na pod i slomio prednju jedinicu i sad ima veštačku prednju jedinicu zbog mene. Izvini, Stefane. Najgore pijanstvo u životu. Najgore pijanstvo u životu. Nije mi ovo najgore pijanstvo u životu, u smislu da sam toliko bio pijen, već najgore sam se ponašao. Mislim, kao bio sam pijen vrlo. Mislim, bio sam nekada i pijaniji od toga, ali sam se bolje ponašao. Ali sam bio tužen zbog jednog dječka i bio je, da li je to bio Music Week na sajmu ili neki tako festival koji je bio na sajmu. Znam da je bila Džehvi. Jana Bekuta. I ja sam prvo mnogo plakao, a onda sam se sakrio ispod jelen šanka štanda, to jest kao gde prodaju kao pića. Sakrio sam se, pustila me jedna devojka da se isplače malo ispod jelen štanda. Onda sam iskočio iz kola u pokretu i prešlo sam mi kola preko, sam srećan, nosio sam patike koje su bile veće nego što je moje stopalo, pa sam prešlo kola preko patike samo. I ja sam otišao peške i spavao ispod mosta na Adi i nosio sam ranac koji sam bacio negde, a u tom rancu je bio telefon, novčanik i sve ostalo. I onda sam Apple Watchom probao da pozovem taksi i ne mogu se sjetiti da li sam uspeo ili nisam. Ako sam uspeo Apple Watchom da pozovem taksi, to bi bilo super. Ali ja mislim da su šanse veće da sam ja išao peške od Mosta na Adi do Žarkova i da sam došao kući, bukvalno mama ide na posao lupom u 12. Ja sam došao u 5 do 12 onako od lišća fazom, znači kao da me izbacila poplava. To mi je najgore zato što sam se prema svima uključenima, izvini Đole, izvini mama, izvini Isidora, zato što sam se prema svima poneo užasno i baš sam ispao najgora osoba na svetu. Mislim, kao stvarno, kao iskočio sam iz kola. Kao, what the fuck? Da li mi je pun kurac i mene i moje dobrote? Iskreno jeste, ja bih jako volao da sam manje dobra osoba, jer... Da li nosim trenerke? Mio Vuku, a trenerka na vrata? Trenerka i rolka. Ako je mi Mercedes mogla nosi patike na haljinu, što ne mogu ja trenerku? Koliko ti je trajao najduži seks? Ne znam. Sad? Dva? Tri? 24, što je odgovor koji se očekuje mene? Zorana Gold ili Čogan? The shade I wanna throw. Zorana Gold, očigledno. Zorana Gold, najbolji parfem. Ne na svijetu, u univerzumu, generalno, u kosmosu. Zašto ne snimaš sa drugim ljudima? Zato što, iskreno, ja snijem ovaj video iPhone-om, ring light-om koji je bio 700 dinara na kupujem, prodajem. Nemam eksterni mikrofon, nemam profesionalnu kameru. Nemam adekvatan prostor gdje mogu da pozovem nekoga da snimamo koji bi bio reprezent. Jako ja volim svoju estetiku, da bih ponudio drugima da snimamo kao neku zajedničku vrstu sadržaja, da bih prihvatio da snimam sa nekim kom je ponudio, kao moram da imam malo bolje uslove. Ali doći ćemo do toga. Gdje trčite? Ja imam tek 19 godina. Mi od vina i benzina. Prvo nije mi od vina, nego mi od plina i benzina. Španija i Argentina. Zašto je smanjio live-ove na TikToku? Nisam smanjio live-ove na TikToku, u neko vrijeme ih nisam držao, zato što stvarno mislim da ste me se prezasitili. Ali sad kad smo počeli ponovo da ih snijamo, ali bukvalno nikad nam nije bilo lepše, ja bih rekao. Da li si nudista? I da, i ne, zavisno od toga u kom stepenu moje dismorfije sam trenutno, ako se osjećam dobro, sure, nemam nikakav problem da budem nudista, ako se ne osjećam kako treba, onda bukvalno ja sam sebe ne želim da vidim golog, a kamoli da me neko drugi vidi. Ana Brnabić ili Aleksandar Vučić, trojka, da me Brnabić peguje dok ja Vučiću. Film ili serija, rekao bih serija i mislim serija, ali kad hoću da gledam nešto novo, kad mislim da moj mozak ima prostora da gleda nešto novo i da zapravo razmišlja i rezonuje radnju i sve to,
Naginjem ka filmovima u poslednje vreme. Ove godine sam gledao baš dosta filmova. Mislim, u principu kao random stvari na Netflixu, kao uđem pa šta izađe na početku, kao vidim nešto zanimljivo i to gledam. Film, ako imate neki poremećaj pažnje, koji ja očigledno imam, iako rekli su mi Palmotićevi prošli put da treba da idem kod specijaliste za ovaj ADD, ADHD, šta god da je, ali kao nisam otišao. Jer kao, ne. Ko ima vremena da zna tačno koja moja, koje sve dijagnoze ima, kao dosta mi je ovo malo. Ovaj, ali film je definitivno nešto što je super, gde možete da budete uzmano kao majku mu jebem, pa mogu sat, dva da se strpim i da zapravo budem normalno ljudsko biće koje će da obrati pažnju i da odgleda ovo. Tvoja Mika koja te najviše nervira, ne nervira me niko od vas. Jel postoji, mislim... Jel treba da me ne... Malo si u flop eri, no hate, malo više sam u flop eri, ali mislim da je to kao da je to internet, kao idemo malo gore, dole, malo gore. Generalno neke stvari koje su meni onako druga koža, sam već ispucao na internetu, ljudi su navikli, znaju šta da očekuju kada krenem troll video koji je meni smešan. I dalje je meni smešan, to je najbitnije. Ljudima nije smešno jer su već vidjeli od mene da sam trollovao, da sam izvadio rebra. Bilo je smešno u to vreme, također TikTok se promenio, nisam siguran da sam još uhvatio, kad smo mi krenuli kao, ok, ja nisam, ne bih rekao da sam OG TikToker, ali kao, mislim da sam druga generacija, rekao bih da sam oko druga generacija TikToka, ovaj, kad sam ja krenuo da snimam, znalo se šta je, kao zanimljivi ljudi su bili interesantni, nije bio najpopularniji, zanimljivi ljudi su bili popularni, nije bilo popularno onako overproduciran sadržaj, klipovi iz zadruge, generalno artificijalno kreiran sadržaj isključivo za lajkove i šerove i tag BFF i prodaju stvari, to jest reklame. Mada ne gledam TikTok u posljednje vrijeme, planiram da se vratim sada kada je zahladnelo, da radujem se zapravo tome, da budem ispod čebeta i ispod jorgana i da gledam TikTok satima. Nadam se da ću popraviti For You page, ali dugo nisam naišao na osobu koja je inherentno zanimljiva kada govori, osim Aleksa Mitrovića i Astro Alex. Dugo nisam naišao na osobu koja je kreativna, originalna i ima da ponudi nešto što nije... za što se ne vidi da je ciljano napravljeno samo da bi se kliktalo, tagovalo i slično. Boja, koja boja bi bio? Ja znam da ćete vi svi misliti da ću ja reći crna, ali bež. Aktivan ili pasivan, svi smo uni, samo puni. Kupovina followera, da ili ne? Ne. Mislim, kao ne znam što bi bio kao pro. Ne znam što bi bila kao pozitivna strana kupovine followera. Kao super, imate kao 200 miliona Indijaca. Ma ko su ovi Indijanci? Da. U koje sve emisije su se zvali, a ti si odbio? Neću da kažem koje su mi svi emisije zvali, zato što možda prihvatim nekad ponovo. Ali u momentima kad su me zvali u te emisije, to je bilo način koji bi ispao sigurno dengingirica pre dengingirice. Mislim, zaista nisam želeo da idem, da bi mi se neko podsmevao. Što kao... okej. A s druge strane, moj najveći šok, kulturalni šok, je bio kad sam skontao da ne plaćaju... Jedan od mojih najvećih šokova je bio kad sam skontao da ne plaćaju odlaske u temi. Tipa, ja treba da odem, ne znam, u Šimanovce, ne znam gde su Šimanovci, ali kao gde snima emisije, gde snima hype i tako te stvari. Ovo, ne znam, IDJ, je li IDJ televizija? Nije, jeste, ne znam. Dobra, i kao Pink je tu na Dedinju, pa kao blizu je. A ko se snima uopšte u Pinku na Dedinju, ili se ko snima negde drugo? Ne znam, ali kao treba da odeš negde i kao, ono, odradiš nešto i kao plaćam si 0 dinara. Mislim, imam kameru, imam telefon, imam svoje društvene mreže, sve što želim da prenesem ljudima, mogu da uradim tim putem. Nema svrhe. Da li si više Team Speed ili Grass Team? Ja iskreno mislim da moje telo sada stvarno više nije u mogućnosti da šmrče Speed, jer mislim da bih umro. Što ono ne mora da znači da je to loša stvar. A nikad nisam duvao aktivno. Kad sam duvao, uvek je to bilo u društvu kada se, eto, duva, kad neko ima šta god. Nikad ne odbijam, jer ja sad smatram da je nekulturno odbiti kad je neko ponudi drogu. ne drogirajte se. Ovo je moj javni apel, nemojte se drogirate. Ali sam uvek više volao hemiju, nažalost, što se možda vidi po stanju raspadnutosti u kojem se nalazim, ali... Sada više...
Ni jedno ni drugo. I takođe, kad smo već kod ovog pitanja, ja bih legalizovao sve. Znam da će neko pitati u komentarima dole. Ja bih sve legalizovao. Nek ljudima sve bude dostupno, pa da vidimo gde će to da ode. Ovo je bukvalno bila polu šala, polu interesantna. Znate kako u The Big Bang Theory, tipa Sheldon and Amy, Sheldon i Amy nekad igraju Counterfactual, se zove igra, ne znam kako bi to preveo na srpski. Kao, tipa, imate svet koji se samo u jednoj stvari razlikuje od našeg sveta. Naprimjer, zamislite alternativni svet gde je samo kokain je legalan. Kao, koliko bi drugačiji bio naš svet? Gel za kosu ili pena, bitno, iskreno. Moje jedino iskustvo sa gelom za kosu je kad sam bio mali, pa kad, tipa, ne znam, mi smo imali to u školi, ne znam da li je to sada za sve škole, ali tipa, disco se zvalo. Nisam se setio ovoga, ja ne pamtim, bukvalno, mislim da je bilo na kraju, nisam siguran koliko često je bilo, ali kao imate disco fazon, lupom, kao, ono, petak posle škole fazon, ono, svima su nam gotovi časovi u pet popodne i onda kao u sali za fizičko ili gde se peva hor kao prostorija, gde se drža predstave kao, wow, imate, 14. oktobar u Bariču je zapravo bogata škola kad skontam, imali smo i salu za fizičko i neku prostoriju gde se ima hor. Ovaj, kao disco, jedna kao puštaju Viki Miljković i kao... Da, Elan, ovo je bila baš, nisam imao ovo sećanje, moram pitam društvo, ovaj, jel se sećaju toga, ali šta sam teo da kažem, teo sam da kažem da moje jedno iskustvo sa gelom za kosu je kao mi mama napravi jež. E, kad se setim dobri stari vremena kad sam imao kosu za jež. Što si obrisao stari TikTok? Banovali su mi live-ove i nisam, zašto sam slučajno pustio porniče na live-u i onda nisam vidio pointu da i dalje postoji taj TikTok. Hoće li ova tuga i bol ikada prestati? Šanse su da neće, ne, neće. Moraš samo da se navikneš i da naučiš da živiš sa tim i da plačeš u sebi, jer ti si lavica ili lav. Kako izgleda tvoj tip muškarca kao baka prase? Film koji bi preporučio svima... Film koji bih ja preporučio svima je Đavo nosi Pradu, najbolji film na svijetu. Šta staviš na prilogu? Pljeskovicu, auč, pavlaka, majonez, luk, kupus. Krenuo sam stavljam urnebes, ali kao nekako mi se ne sviđa što je crveno, onda sviđa mi se. Daj Bog, pali me zvonio alarm u 2:30, zato što ja iz nekog razloga kad završim drugu smenu i kao nemam obavezu ujutru, navijem alarm u 2:30 jer mi smena počinje u 3, jer kao bojim se da se... Šta ako? Kao neću spavati sigurno, kao 14 sati. Ali šta ako budem spavao 14 sati? Kao ne želim se uspavati za drugu smenu. Onda mi zvoni alarm u 2:30 i prekine sve što radim u 2:30. Da li bi rodio Mihajlu Živanoviću... Da li bi Mihajlu Živanoviću rodio 3 sapčića? Mihajlu Živanović bih rodio mnogo više od 3 sapčića, iskreno. Ako me udarim... Ako me spuca tuga, ne daj da ljubi me neka druga. Kada sam počeo da idem na psihoterapiju? Na psihoterapiju sam počeo da idem posle Dževada. Ko nije odgledao video, izvinite što nema malo dostojanstva, vidjet će suma sumarum što se tu dešavalo. Da nije bilo toga, vjerojatno nikad ne bih krenuo na psihoterapiju, tako da sam zaista zahvalan za to iskustvo, jako bilo katastrofalno i ostavilo vrlo trajne posljedice na moje mentalno zdravlje i ovaj... ožiljke i rane koji su nevidljivi, ali tu su i bit će zauvek tu. Ove, da nije bilo njega, ne bih upoznao psihoterapeutkinju, ne bih skontao čar anksiolitika, antipsihotika, antidepresiva i svih ostalih lekova. Ali topla preporuka da ukoliko imate, ukoliko želite da se ispričate sa nekim, budete u fazonu kao, ja mislim da ja mogu da budem bolja osoba, na ABC način, nebitno. Ili ti kod psihoterapeuta. Ako biti ponosan outsider, pa da, ako si već outsider, onda si već ponosna po defaultu, jel? Mislim, kao biraš da budeš outsider. On si mora, ako nisi škartovan na... onda... Gradi neku svoju priču. Ako je mogla Zera, možeš ti. Mišljenje o dengingirici i pljugici. O pljugici imam cijel video. Balkanske prevare i malverzacije. A o dengingirici... Zanimljivo. Najbolji poklon koji si dobio za rođendan... Ja bih rekao da nešto što ja vezam za svoj rođendan, to je i kad smo imali najmanje pare, kad nismo imali da jedemo, mama je nekako uspevala da nam napravi torte za rođendan. I ja mislim da se prilično sigurna se ta torta koju moja mama pravila zove taramba torta, koja kao, tipa, ima samo piškote, nešto, neka čokolada unutra i kao šlag, što mislim, 100 dinara torta, ali taj trud koji je mama uvek ulagala i potrudila se da kao, hej, ovaj dan je ipak drugačiji svih ostalih dana, ovaj tvoj dan. Ove, i za mene i za Stefana,
To je najlepša stvar, bukvalno iz ove, stvarno kad puni 20. rođendan, bih volao da mama napravi tarabu tortu. Koje je tvoje viđenje politike u Srbiji? Mislim da je moje viđenje, pričao sam x puta, da sam ja bio, pa ja sam uvek ostao u Srbiji, a imao sam tonu prilika da odem zato što sam u fazonu, ako svi odemo, šta će koji kurac da ostane, a ja sam zaista patriota i ako znam da to ljudima ne deluje tako i ne veruju da je to tako, skoro spošteno vaše viđenje situacije. Međutim, ja zaista bih ohrabrio vas mlade da ukoliko imate alternative za bolji život negde drugo gde nije ovde, probajte, ne morate da ostanete zauvek, ali probajte, idite, vidite malo sa strane. Ako vam je negde bolje, negde vam je bolje. I to je to. Zašto imaš potrebu da vređaš sebe? Zato što ja to zaslužujem. Ne, bio sam skoro na kafi, na piću sa društvom, sa kolegama sa posla zapravo, i pričao sam kako mali je korak između cenjenja sebe i postajanja Milice Pavlović. Ja volim Micipa, Bunibrod, shoutout. Ali mali je korak između samopouzdanja i šta god da je stanje svesti u kojem je ona, koja je vrlo iritantno stanje svesti. Ja zaista imam strah da ne postanem ta osoba. Zaista ne želim da budem ta osoba. Pa onda bolje kao sprečiti nego lečiti, kao bolje da malo... Da budem kritički nastrojen prema sebi i da držim sebe na nekom normalnom balansu gde znam da čak i kad nisam zadovoljan nečim, uradio sam to bolje nego što sam, najbolje što sam mogao u tom trenutku, ali ne do te mere da sad ja budem fuzonim kao, moj YouTube kanal je najbolji, ja ovo, ja ono, jednostavno, ne smijem to sebi da dozvolim, ne želim sebi to da dozvolim, a nisam siguran kako drugačije da preveniram tako nešto, osim da budem veoma strog prema sebi. Jo, Lazaru Filipoviću, Mići i Andreji, zanimljivo, zanimljivo. Da li se plašiš da ćeš postati alkoholičar? Ja jesam alkoholičar, ja sam prilično siguran da mi malo kao čovečanstvo, kao narod, kao raja, kao ljudi baš onako olako gledamo na korištenje poroka i mislim da treba postoje malo više introspekcije, ako ne onako nekog javnog mnjenja, da je zaista problematično koliko mi svi pijemo, ne kao planeta, mislim kao planetar, kao ono, Srbije, ajde kažemo Srbije, živim u Srbiji, znam Srbije, znam Srbije. Mi malo previše pijemo, nama manje više svaki običaj uključuje alkohol, svaki događaj, svaka situacija. Prilično sam sigurno da smo manje više svi funkcionalni alkoholičari, ukoliko već pijete. A konkretno ja pijem i mnogo više nego što bi trebalo, tako da sva sreća što znam da ne mogu da priuštim sebi da mi to pravi problem i to mi pomaže da držim stvari pod kontrolom. Međutim, da li su stvari pod kontrolom kada evo dva popodne ja sam otvorio nišićko pivo, tu je dole, mrzim ja da se sagnem. Hoćeš li snimati top listu albuma 2023? Da, definitivno. Mislim će to biti posljednji video za ovu godinu. Tako da spremite se jer bit će haos, lom, tequila, shot. Kanye West mišljenje, zanimljivo, zanimljivo. Mislim, užas, ja stvarno ne znam, kao ljudi koji slušaju tipa Kanye Westa, Travis Scotta, Jake, sad ću da izlistam sve muškarce, a kao, zašto? Kako ti vidiš sebe? Kao prostitutku, bake, ja stvarno, iskreno, zaista volim ko sam kao osoba, rekao bih da sam dobra osoba i meni je to za sada sasvim dovoljno. Da li sam najvrednija osoba? Ne. Imam manične faze gde sam vrlo vredan i imam depresivne faze gde se trudim da budem vredan i to ne ispadne na dobro. Da li sam najdisciplinovanija osoba? Ne. Da li sam najkreativnija osoba? Ne. Da li sam vrlo kreativna osoba? Da. Da li sam najkreativnija? Ne bih rekao ne. Da li sam najduhovitiji? Ne. Ako vidim sebe kao, zato sam rekao bež, ako vidim sebe kao onako prijatnu osobu. Kad će merch? Vidjet ćemo od sljedeće godine. Jer sam skontao, prilično sam siguran, izvinjam se ako grešim, ako progutam govno za ovo u budućnosti, ok, da mi prozivate zbog toga. Ugasio sam YouTube memberships, jer nemam vremena fizički da snimam dodatan sadržaj. Ja bih jako volio da sam mogao, ali nemam vremena. Stvarno nemam vremena.
Ne u smislu kao ja sam sad najzauzetija osoba na svetu, nego kao ono, treba mi i vremena da kao smislim ideju i da editujem dobro i sve to, za sve to treba vremena. I volao bih da sam mogao da izdržim tempo, nisam mogao. Onda sam mislio da otvorimo Patreon, zato što, ali da kao strukturiram drugačije, da dozvolim sebi da budem kreativan i da imamo kao taj neki bliži odnos, ali da u isto vrijeme postavim jasan plan i program, u smislu jednomesečno dodatan sadržaj, jednomesečno, to je okej, okay, to je fair i pošteno. Ali nekako mislim da živimo u dobu gdje ljudi dosta nemaju novca i mene zaista nisam još aktivirao Patreon. Mislim, kao aktivirane, kao možete da se pridružite, ne morate i ne bi trebalo za sada, ne bih preporučio. Ali nekako mi je kao da, i da stavim $5, kao za $5 možete da kupite Netflix mesečno, ne znam, neke moje kapitalističko-komunističke misli, i to je nešto što stvarno ja moram da sednem pre svega i da smislim, a što se merch-a tiče, mislim da je to jako lepa ideja, samo što isto tako moram da sednem i kao ne želim da merch bude lupom, obična majica na kojoj piše Mika. Kao želim da to bude nešto cool, nešto na šta vredi dati pare, a ne nešto u čemu ćete spavati bukvalno i kao mrviti čips po tom odevnom artiklu ili bilo kom drugom predmetu koji bude merch. Kako se nosiš sa hejtom? Iskreno, ja stvarno ne dobijam hejt. Dobio sam hejt u početku na TikToku dok me For You Page još voleo, ali nije čak ni to hejt, kao to je kao peder si. Nisam siguran da sam ili ružan si, kao nisam siguran da sam ikada dobio hejt karakterne vrste, u smislu kao nisi duhovit. A kad me hejtuju sada na Twitteru, to isto opet nije hejt, to je više kao ono, nemaš pravo na mišljenje, drkao sam na OnlyFansu. Sure, Jen. Gdje bih volao da kupiš stan? Idealna lokacija kada bih imao puno para da kupim stan za mene lično bi bilo Banovo Brdo. Definitivno Banovo Brdo. Gdje u realmu mojih mogućnosti mislim da bih radije, gdje ću završiti, Bože zdravlja, ako i kada kupim stan. To su verovatno neka Mirjeva, Karaburme, Miljakovci, Železnici i slične stvari. Tako da verovatno se vidimo na jednoj od tih lokacija uskoro. Uskoro, kako sam rekao, ovo kao da stvarno mislim da će biti uskoro, kucam u drvo, daj Bože, bude uskoro. Koje tiktokere i influencere si upoznao, a Baku Praseta i Janju Bla, mi smo porodični prijatelji, što kao malo ljudi zna zapravo, ali mi smo stvarno porodični prijatelji. Otac Bake Praseta je zapravo sveštenik u kome sam Ok, sad sam krenuo da izmišljam u sekundi, ali zar ne bi bilo zabavno da je to plot twist? Ok, nije on sveštenik, ali zar... Podsjetite me da istrolujem nekad na TikToku i da stavim da je to. Kupio bih sve što prodaješ. E, to je još jedan razlog zbog kojih me nekad jede ta kapitalistička krivica, gdje znam da postoji ljudi koji žele da me podrže i hvala, mnogo vas volim, bukvalno možda moja kirija ne bi bila plaćena da je bilo vas u poslednjih recimo godinu dana. Ali upravo zbog toga što kao znam da bi me podržali na svaki način, ne želim da me podrže na svaki način, kao želim da podrže nešto što vredi. Ne brini majko, preživeću, malo mi je ili budalo. Budalo Teta Irović, najbolja pesma na svijetu, bukvalno. Ne brini majko, najbolja pesma na svijetu, bukvalno. Preživeću je stvarno najbolja pesma na svijetu, bukvalno, i malo mi je najbolja pesma na svijetu. Pa, bukvalno. Koliko puta dnevno njaške? Variacija na temu. Nekad kenjam nekoliko puta dnevno, nekad ne kenjam uopšte. I onda taj dan kad ne kenjam uopšte, moram da krenem da obraćam pažnju takve stvari. Zato što kad ne kenjam uopšte, kao osjećaš se onako naduveno i kao ono, nešto stoji u tebi, ali neće da izađe. Kao ne osjećam se loše. Sad sam započeo jednu interesantnu misao koju bih mogao da završim u nekom momentu u svom životu. Da li si saznao da li onaj pop ima ženu Miju Vuku? Nisam saznao jer nismo u kontaktu, ne javim se ja njemu, ne javlja se od meni, što je idealan odnos između muškarca i feme. Što bih rekao 20-godišnjim sebi? Što bih rekao 20-godišnjim sebi? Zašto se, kako sam se zakrio stranu da vapujem, kao da posle ne mogu da isječem to iz kadra jednostavno. 20-godišnjim sebi bih rekao, vrlo verovatno, stvarno,
nisi se rodio da se nerviraš toliko zbog muškaraca. Kao, prestani da budeš dramatičan. Pod A, ti prvi probaj da sazriš, kao moraš da porasteš i kao moraš da budeš malo emotivno zreliji. A drugo, čak i da si najzrelija osoba na svetu, ako te je lik povredio, bukvalno daj sebi 3 dana da se isplačeš i idemo dalje. Više od 3 dana, ubi se lič. Ne bih to rekao 20-godišnjim sebi, nego bih rekao sebi kao, majku mu jebem, pa proći će i taj bol, kao znam da deluje kao da nikad nećeš naći nikog drugog, znam da deluje kao da je to bila ljubav tvojeg života, ali očigledno nije. Kao umjesto da guraš i siliš nešto, pusti. Pusti, idi dalje. Vidi kako si sad srećen i zadovoljan. Mislim, kao on. Ali bih to rekao. Omiljeni twitteraši, bar 3. Možda spava, Andreja. Sad ne znam da li sam je doksovo imenom, ali kao ovo. Penny. I još jedno. Komšinica Ljilja i Nike Matović. To je 4. Ali volim, sad ćemo ispričati tačno zašto. Možda ne spava zato što bukvalno, ja ne znam kako ona postiže, ona prokomentariše sve na svetu bukvalno. I ona je moj izvor vesti u zemlji i svetu. Prelepo, obožavam. I bukvalno 99% vremena da se poklapaju mišljenju, što je baš slatko. Penny, zato što ja mislim da je ona jedna od prvih naloga koja sam napratio kad sam prvi put napravio Twitter pre 46 godina. I dan danas ona je bukvalno ista, jako divna devojka, bukvalno. Nike Matović je zato što... Nike Matović piše stvari koje bismo mi svi napisali da imamo lažni profil koji je upisan Nike Matović, iskreno, najiskrenije. A komšinica je zato što bukvalno ne znam ko je to, ali ja jednostavno znam da ta osoba ima dobru dušu. Osim toga što je kao vrlo duhovit i što volim da čitam šta piše, vidi se da ima dobru dušu, što ja ne mogu da kažem za sebe. Tako da, to volim da vidim u drugima. Irina Nikitović ili Atomska Mina, obe podjednako mnogo ih volim. Baš sam pričao na TikTok live-u skoro koliko su njih dve i Ema i Ema Radujko i Popovska zaista 4 devojke na koje sve mlade devojke treba da se ugledaju. Najdivnije devojke na svetu. Ja znam, mi ih živimo u takvom društvu kad ljudi vide kao devojku koja, ne znam, slika dupe u teretani jer joj je dobro dupe jer trenira dupe. Nebitno da li je Mina, Irina ili Ema ili Teodora. Kao, ja znam da ljudi odmah instant kao KORA! Prvo, to su deca, kao nećemo pričati, nisu deca, to su vrlo mlade devojke, nećemo pričati o njima na taj način, ali s druge strane, one su toliko vredne, toliko rade, sve su jako, jako, jako pametne, duhovite, plus lepe, jel malo? Tako da neću da biram između jedne i druge, reći samo i jedna i druga. Ako bih morao da biram između Irine i Mine, odabrao bih Minu isključivo iz razloga što će Mina izbacivati svoje pesme i ja jedva čekam da ih čujem. Naravno se da će Irina, ako želi se bavi muzikom, nisam siguran da li želi, ali malo samo naginjem ka Mini zato što je pevačica. Koliko godina ima Željko, ko pokojni Željko Mitrović ili ovaj... Još uvek sa nama živi Željko Ražnatović, Arkan, Kojan Kipović. Da li si saznao kako kupiti stan u Beogradu? Da li si saznao kako kupiti stan u Beogradu za 50.000 eura? Ne. Mislim, verovatno postoji... Tipa, verovatno postoji tipa u kotežu 7. Kao, nije nemoguće da postoji stan za 50.000. Mislim, sasvim je moguće da postoji neka garsonjera od 20 kvadrata. U, ne znam, staroj Karaburmi, starom Železniku, u Sremčici, kao za 50.000 eura. Nekad nije nemoguće kupiti najmanji mogući kutiju šibica stan za 50.000 eura. Mislim, ja ne znam, je li izmišljam sad ovo? Da li bih se pomirio s nekim bivšim? Možda. Ali ne u smislu kako to ljudi inače zamišljaju da sad neko mi pošli poruku AI da budemo ponovo zajedno. Ne. Nego ako sticam okolnosti kroz zajedničko društvo, kroz život, kroz okolnosti, ukoliko krenemo ponovo da se aktivno družimo ili tako nešto, prošlo je ihaha i godina od većine bivših do kojih mi je bilo stalo, mi smo sada drugačije osobe. Ukoliko postoji vibracija, energija, ukoliko, ne znam, neka treba pauza da se malo poraste s obe strane, da se neke stvari nauče, da se neke stvari saznaju, da se prođe, da vidiš šta ne želiš, da bi mogao da skontaš šta želi, bla, bla, ali ne bih to isključio kao opciju. Da si predsjednik na jedan dan, šta bi uradio? Uzmo bi sve pare iz državnog budžeta i samo kao iz aviona posipao parama, narod, i to je to. I onda bi ta država propala, ali ono, taj dan bi bio super. Može neka kafica sa najvernijim ikama?
U teoriji, sure, kao često mi ovo šaljete, ja želim da izađem vam u susret, ali kao problem je što ja znam da vi svi želite mene da ubijete i da me Jeffrey Dahmerujete, tako da, dok ja lično ne pobedim taj strah. Da li se voliš u životu rečenicom, jednom se živi? Da, vrlo obazrivo. Na način gde, što se tiče iskustava, da, jednom se živi. Što se tiče financija, živi se jednom, ali bih volio da taj život ne proživim na ulici. Tako da, što se tiče neke odgovornosti, prema svemu, prema poslu, prema YouTube-u, prema svemu. Jednom se živi je izgovor koji je za iskustvo sjajan izgovor i pomaže da živite sjajan život ispunjen različitim divnim i manje divnim stvarima. Ali kada dođe do nekih odraslih stvari, kao ne živi se jednom. Kao ako ti je plata 500 eura i ti kupiš, šta reklamiraju svi influenceri, onu diesel torbu retardiranu, ne znam, ta torba košta 400 eura i ti daš 400 eura na tu torbu, plati 500 eura i kao ono, sastavljaš kraj s krajem sljedeći mjesec i onda kao sljedeći mjesec kupiš, ne znam, na papiri jaknu koja ti je po 400 eura i plati 500, to nije jednom se živi, ti si debil. Koliko kafe dnevno piješ? Smanjio sam dosta, pijem kafu samo ujutru jednu i još jednu odmah nakon te kafe i to je to, bukvalno samo te dve kafe ujutru koje su one velike kafe do duše. Ali sam ranije pio tipa 4, 5, 6 kafa dnevno, tako da sam zaista jako puno smanjio. I zaista mi pomaže za anksioznost da pijem manje kafe, moram da priznam. Šta misliš o nepobebama? Bukvalno sam na TikTok live-u juče pričao koliko sam ja fasciniran Ildom Šaulić. Ilda Šaulić je ono kakve sve nepobebe treba da budu. Odgledajte na terapiji kod Slavice Đukić-Dejanović sa Ildom Šaulić, obećavam da ćete biti oduševljeni tim intervjuom, tako da neću vam spoilujem šta se kaže da, pa da odgovorim ovo pitanje, tako da odgledajte taj intervju Ilda Šaulić i shvatit ćete zašto mislim da svaka nepobeba treba da bude kao Ilda Šaulić. Koji je what if o kom često razmišljaš? Ne razmišljam često ni o kakvom what if-u, ali nekako sam u fazonu kao what if da se ja nisam rodio, da li bi moja mami život bio lakši? Da li se slaže da Teja T ima veće dupe od Eme? Da ima veće dupe od Eme Radujko? Ne. Zanimljivo. Ne mogu da verujem da si mi ovo pitala. Odakle ti hrabrosti da me ovako nešto pitaš? Da li si bila u kakvom kontaktu sa ocem? Ne. Zove me jednom u milijun godina kad je pijan i kao samo nešto lupeta, neke gluposti ili samo čuti i kao... ali nemam njegov broj upisan i zovem me, prilično sam siguran svaki put, manje više svaki put sa različitog broja, tako da se slučajno javim na telefon, ali ne i u teoriji kao ne želim. Mislim da mi dečko radi not novembra. Dobro, izdrži još manje od dve nedelje do kraja novembra, možeš ti to. The worst pick-up line you've ever heard. Mislim da pick-up line-ovi nisu kao a thing sa gej muškarcima, na gej platformama, na društvenim mrežama. Mada ako bih pričao o tom pick-up momentu, Jevad ponovo iz Storytime-a izvinite što nemam malo dostojanstva kao osoba zbog koja sam krenuo na psihoterapiju, kao započeo konverzaciju tako što je crtao nas dvoje, pa srca, pa kao nešto ovo ono i bilo je zaista jako slatko i kao love bombing od starta. Tako da možda je to the worst što se meni lično desilo u smislu kao trebalo je da znam bolje. Pozdrav za njega, znam da gleda videe. Nenad Ulemek ili Andrej Andrić, ne znam kako je ovo pitanje, gde si našao da uporediš te dve osobe. Nenad Ulemek pa 100 mjesta prazno i onda 100 prvo mjesto neko drugi ko nije. Nekad išao u Banjičku šumu ili na Adu, ne, u smislu outdoor kao public sex, ne, zato što to zaista nije za mene, ja znam da ja ljudima delujem kao da nisam izbirljiv i da kao imam previše partnera, ali kao zaista, em što nisam imam previše partnera, em što sam jako izbirljiv, em što zaista, ne, ja sam osoba koja voli da bude udobno, volim da budem unutra, volim da sedem na nešto mekano, ne na penis, ne ono kao krevet, kauč, sedište nečeg bebea, slično. Hladno je, ne volim da me drugi ljudi vide, ne volim da ja gledam ljude manje više većinu vremena, ne volim više od jedne osobe u momentu većinu vremena, tako da nije za mene Banjička šuma i Ada, možda kao probam to za kao vlog, možda bi to bio interesantan vlog, imam kao tu novo poznanstvo sa Petla Obrada koje voli da posećuje takva mjesta, možda, ali verovatno ne, zato što samo jednostavno deluje pomalo rizično, ali malo više rizično nego što je... Da li sebe smatraš uspešnom osobom? Živ sam, zdrav sam, prav sam, sposoban sam da uradim što god poželim.
Da. Žene za koje misliš da nisu dovoljno poštovane, apsolutno sve mlade devojke danas. I ja znam da postaje onako, kod nas pedera postaje onako kao, postaje kao gimmick, postaje kao, mrzim da govorim na engleskom, postaje titranje ka ženama zato što su žene prevalentno naša publika. A vidim kod dosta gej ljudi da titranje ženama postaje marketinška kampanja za ličnu samopromociju, što nije nešto što ikada želim da emuliram kod sebe. I u skladu s time, koliko god da je tako, opet je dobro dok se priča o nečijim pravima i borbi za nečije prava, ma iz kog razloga da je to učinjeno, dobro je što je učinjeno. Ali, i u kontekstu sa tim, onda vidimo obrnutu situaciju gde ti isti ljudi koji se navodno bore za ženska prava budu u fazonu kao ono, staša SNS. Uzmimo najgluplji mogući primjer, svi smo svesni da ne zaslužuje pozicije, svi smo svesni šta je poenta. Kurva, fufa, drolja, ovo, ono, ne možeš da kao i jare i pare. Ako ćemo da poštujemo žene i ženska prava, kao ne možemo da devalviramo. ne možemo da se ponašamo na taj način prema ljudima. Sve žene danas, apsolutno sve žene su nepoštovane na apsolutno svaki način, šikanirane, šutirane i maltretirane kako god se okrene. Ja znam da bi, sad lupam neki prosjek, ako ovo gleda straight lig ili ako ovo gleda neko ko mene ne voli, ako dođe do ovog momenta, bit će uz ono kao, a šta fali Anji Blok? Fali, mnogo toga fali Anji Blok, kao osnovno poštovanje od strane ljudi. Na osnovu toga što je žena koja ima dupe, na primjer. Da li si HIV pozitivan kao što pričaju? Ne, i meni je baš drago što je neko ovo postavio, zato što HIV pozitivnost je jedna od najvećih tabu tema na... Ne mogu da pričam za ostatak sveta, ali ne mogu čak da pričam i za ostatak Srbije, mogu da pričam za Beograd. HIV status je jedna od stvari za koje se najviše diskriminiše i koja se koristi kao aršin protiv nekoga. I kako god se nekome ne sviđa neko, pokrene se ta priča da je HIV pozitivan i to nikada nestane. I onda sam ja u jednom momentu bio u fazonu kada su mog druga koji je HIV pozitivan, nebitno, sad sorry time da ne pričam tuđu priču, bio u fazonu kao ja im HIV, što sad? To se najbukvalnije ne tiče apsolutno nikoga osim mene i mog partnera, nisam HIV pozitivan, ali fascinantno mi je koliko nekad ljudi umeju da budu zli i sve i da jesam HIV pozitivan, iskoristiti tako nešto kao argument protiv mene je možda najveće dno. Ali zaista smatram da o tome treba da se govori mnogo više, jer mnogi moji prijatelji koji su pozitivni žive mnogo kvalitetnije živote nego ja i vi, mnogo zdravije živote, sa adekvatnom terapijom, sve moguće, 21. vek, čak ima manje šanse da se zarazite od osobe koja ima HIV nego od osobe koja ne zna da li ima HIV, na primjer, jer ne testira se redovno i ono, boli je kurac i kontraceptivno sredstvo joj je... Drago mi je što se na meni koplja se lome i vatar se gasi, jer ja sam jaka rođena s vukovima. Drago mi je što ja mogu da uradim tako nešto gde hoćemo da pričamo o tome, hajde da pričamo o tome. Sve i da sam HIV pozitivan, šta fali? Jel to problem? Kako? Jel to tvoj problem? Kako? Da li se to tiče bilo koga osim mene i mojih partnera? Ne bih rekao. Da li si sadista ili mazohista? Ja sam mazohista, ali nisam kao Kaja, ko ti prazni pođe neka prazniti. Preporuke za pisanje CV-a. Preporuke za pisanje CV-a. Preporuke za pisanje CV-a, rekao sam, lažite. Okej, ako aplicirate da budete lekar, kao nemojte baš da lažite u CV-u, ali kao ako aplicirate za neku IT firmu, kao neku normalnu poziciju u kojom se svi mi bavimo, koja je 9 do 5, tako te stvari, ma ne znam, ako aplicirate da budete konobar, lažite, ko će da proveri tako nešto, a ne znam, hoćete da budete konobar u kafeteriji u Beogradu, bukvalno napišite u CV-u da ste radili 4 godine sezonu u Hrvatskoj na Hvaru, ko će to da proveri? Kažu, zatvorio se lokal, sezonski bilo, kao šta sad? La bomba, lokal u Hvaru, evo četiri leta sam radio, 4 leta po 5 mjeseci, to je bukvalno 2 godine radnog iskustva. Ko će to da proveri? Zatvorilo se.
jebi ga, jedna sezona propala i to je to što sad. Lažite. I onda kad dođete, ako ne znate da radite posao, naučit ćete vrlo brzo, već su vas zaposlili, papirologija već propisi, neće vas pustiti. Tako da, lažite, dobijte posao i onda kad dobijete posao, snađite se i pokažite im da zaslužujete da ostanete tu, uprkos vašim lažima. Kapitalizam. Uno reverse card. Šta te je najviše potreslo ove godine? Što me najviše, mnogo toga, mnogo puta sam plakao ove godine, ali bih rekao Nojino ubistvo i reakcija naroda na to. Šta za tebe diploma fakulteta lično donela? Diploma konkretno kao papir, ništa. Znanje koje sam stekao na fakultetu, isto tako ništa, jer se ne bavim time, ali ono što mi je donio fakultet je sama ta mogućnost da sada živim u isto vreme i kao da je jedan život i jednom se živi, a u isto vreme da budem vrlo disciplinovana osoba i da sve svoje odrasle obaveze ispunjavam kontinuirano, da znam da nekad moram da ustanem, da moram da odradim tu smenu, da moram da budem dobar na toj smeni, da moram da učim, da moram da se pokažem, da jednostavno znam kako da strukturišem svoj dan, da znam da kada dođe do tih bitnih stvari, umem da delegiram svoj posao, svoje obaveze, umem lepo da podelim sebe, da mogu da završim sve kako treba. Isto tako sam naučio kako da budem profesionalan, kako da budem kulturan, prošao kroz mnoge stepene nekog odrastanja za koje smatram da je fakultet itekako zaslužan. I mislim da je to sjajna prilika za sve vas. Naučio da poštujem rokove, naučio da poštujem tuđe vreme. Mislim da je fakultet, najmanje što fakultet može da vam donese, to je znanje. Ukoliko želite da se zaista bavite time što ste upisali, naravno, ja konkretno sam upisao fakultet zato što moja drugarica, zato što mi je tata rekao da upišem srednju školu jer za fizioterapeuta ima puno para, nisam ni znao što je fizioterapeuta kad sam upisao. Zato, i onda kao moj najbolji drugarica je bilo fazon, kao ja hoću biti nutricionist, ja kao, pa dobro, to ne zvuči, pa ja ću. I bilo nam je lepo te 4 godine, tako da, to je 3 godine i onda sam je upisao specijalizacije 4. godinu, tako da, govorim fakultet u pitanju visoka zdravstvena škola, mislim da svi znamo, ali ako bih u svakoj rečenici govorio visoka zdravstvena škola, to bi stvarno bilo degute. PLS uradi, daj savete za pušanje. Ako misliš na pušanje kurca, mislim, ne znam što da ti kažem za daj savete. Prilično je jednostavno i ono, osluškuj, prati reakcije partnera. Ja stvarno mislim da kurac ne može loše da se popuši, kao zaista sam zaista jako uveren u to, osim ako ne odgrizete nekome kurac, što kao ono, ako želite, ako vas radi, ono, sure, jedno muško manje više. Da li je moguće iz Friends with Benefits u nešto više, ne znam zašto ne bi moglo, ali isto tako ne znam zašto bih želeo tako nešto. Ako si već krenula sa nekim i taj odnos ima svrhu telesnog zadovoljavanja, mislim, ne znam kako, mislim, ne, to je baš teško pitanje. Ja nikad nisam imao Friends with Benefits, kao imam kao likove u rokovniku, tefteru, kad sam ustavljen i kad mi je dosta svega i samo želim da se desa neke stvari pa njih pozovem, ali kao ne bih njih oslovio prijateljima. Tako da ne znam. I iskreno ne znam, baš ne znam. A koliko prijatelja imaš, imam jako puno prijatelja, ako imam zemljava loš prijatelj, tako da ih možda više i nemam koliko dugo sam u osjećajnoj fazi, kao sa nekim se nisam čuo jako dugo, ali planiram da se saberem i jako mi nedostaju ljudi, tako da ovo je malo trigger za mene trenutno, tako da moram da prvo se javim svima, odgovorim svima na poruke i da vidim da li mi opraštaju što se nisam javio mesecima unazad, ako ne godinu dana, boga mi unazad. Pa ću vam reći koliko mi ih je ostalo. Nekada mi deluje šaljkama na TikToku, sorry, to je skroz normalna stvar, apsolutno razumem zašto. Većinom je do toga u kakvim prostorijama snimam, to je taj deo razumem. Često upalim TikTok kad sam ono, tek ustao, često ne operem zube prema što upalim TikTok live. Kao, nije kao da nešto sad ja, ne znam kako bih to rekao, nije kao da se trudim da budem što reprezentativniji većinu vremena, kao da se nekako čak i trudim da ispadnem još gori. Tako da, skroz kapiramo dakle dolazi. Da moraš da gledaš samo jednu seriju do kraja života, da moram da gledam samo jednu seriju do kraja života, to bi bila Friends. Žao mi je svi ostali koji ne volite Friends. Kada ćeš da ideš u Orange da se tretiraš kao diva naša, ne znam šta znači ovo, ali ono, ako Karleuša voli da ide u Orange, sure. Savjeti za nekog ko želi da počne da snima za YouTube. Što se tiče samog sadržaja, radite ono što se vama radi. Postoje dve opcije, ili će naići na publiku ili neće naići na publiku.
jedna od te dve opcije će biti vaša sudbina. Ako pričamo o generalno uspehu na YouTube-u, ja bih rekao da je strpljenje jako bitno, jer ja sam prilično siguran da ovaj kanal imam 2 i nešto godine, a i dalje sam na nekom nižem nivou YouTube karijere, upoređujem sa drugim kreatorima, upoređujem sa ljudima koji naprave profil, koji naprave nalog, imaju 100.000 subscribera, ovako, skroz ok. Ako volite to da radite, ako vam se dopada to što radite, ako želite da nastavite to da radite, samo gurajte, nemojte da vezujete, to je pričao sam na TikTok live-u, nemojte da vezujete brojke sa vašim kvalitetom kao kreatora i kao osobe, a jako je teško to raditi. To je zaista možda i najteža stvar koju sam ja, koju ja pokušam da uradim, a to je da nikad ne vezujem brojke na internetu za to da li je ono što sam uradio, snimio, rekao, da ne povezujem kao analitiku sa kvalitetom, nema nikakve veze, apsolutno. To bi bio možda moj savjet. Dakle, nemojte da mislite da zato što je, na primjer sad imate na YouTube-u kad ja objavim video, posle tipa recimo prvi tri sata gledanja i onda kontinuirano sve dalje, izbacuje me koji je po redu gledanosti taj video, kao upoređuju sa ostalim mojim videima, na kom je mestu. Na primjer, lupam, CC i Jeca fanfiction, iako je to jedan od najboljih videa, zanimljivih videa koje ja mislim da sam snimio i mislio sam da će biti popularniji i taj video je prošao, mislim, ne loše, kao jel vi, ovo kažem, neko mi napiše da sam ja flop, jel vi znate što znači da 7000 ljudi odgleda vaš video, za mene je to ogromna brojka i volim svih 7000, ali u poređenju sa ostalim videima taj video nije bio ni u prvih 10. I razočaravajuće je, kao baš je razočaravajuće, ali opet, to ne znači da je to loš video. Da li algoritam nije funkcionisao kako treba, da li ga je algoritam gurno, ja konstantno i pišem i brišem sadržaj i sve to, moguće je. Da li ja nisam dovoljno promovisao, da li to nije tema koja interesuje ljude, da li je možda kao zato što je Karleuša prezasitila narod i kao stvarno, ja mislim da više niko ne želi da priča o njoj, kao stvarno, mislim da smo ove godine i jeli govana, svi kolektivno uključujući i mene, kao stvarno dokle, postoji milion razloga, ali da li je meni bilo jako zabavno da napišem taj fanfiction, izuzetno. Da li meni je bilo jako zabavno da snimim taj video, izuzetno. Da li sam ja ponosan njega i želim da ostane kao moj trajni digitalni otisak, da. To je ono što bih dao kao savjet za bilo koga ko radi bilo šta što može da bude kvantifikovano, da ne vezujete vrednost toga što radite za te brojke, za tu kvantifikaciju, a to je baš teško uraditi. I baš često se upada u tu zamku da si u fazonu kao ovo ne prolazi, znači ja ne valjam. Milija hiljadu razloga je... Šta bi mi u ovom trenutku najviše usrećilo? Da kupim stan i sebi i mami. Su gore ljudi, horoskop ljudi ili Karleuša fanovi. Ja nisam siguran Karleuša ima fanovi dalje, makar ih ja nisam video nigde. A horoskop ljudi su samo, ja poštujem sve ljude, poštujem horoskop ljude, ali stvarno su, nikad me ništa u životu manje nije interesovalo. Tako bih sumirao astrologiju, horoskop i sve ostalo, znači nikad me u životu ništa manje nije interesovalo, a nekako konstantno mi iskače iz frižidera. Krećem na temu ovom kanalu, imam 18, čekam te izgasirano. Najbolji album 2023. Ne računuje se Lavice Lavovske, ima dosta dobrih albuma. Ja bih vrlo subjektivno, okej, neću vam ispričati ko su najbolji albumi ove godine, zato što hoću da to pričam u posebnom videu. Ali Lavice Lavovske imaju dobre albume, daću vam toliko. Ulogovao sam se nasmejao na poslu i vratio da nastavim da snimam, jer nisam očekivao da, u ovom momentu već tipa traje 2 sata, a ne znam dokle smo stigli, tako da... Da li možeš više da mi pričaš o svom odrastanju? Rado, i želao sam pričam o tome, međutim te priče ne uključuju samo mene, tako da ne mogu da... Da postoji način da ispričam kao neke stvari bez da ne otkrijem neke stvari o mami, Stefanu, komšijama, mojim prijateljima. A prilično sam siguran da ne žele, mislim nisam ih pitao, ali prilično sam siguran da ne žele. Tako da, još uvek ne. Možda kad me bude pozvala Slavica Đukić-Dijanović na terapiju. Hoćeš da se snimaš sa mnom za OF? Možda. Ako mogu da ti pomognem, možda, što da ne. Ako mogu ti pomognati, popušim kurac. Javi se na Insta. Napravi Discord ponovo, hoću. To jest, neću napraviti Discord, ali mislio sam da napravimo neku grupu za nas, Mike. Vide nas. Ako neko ima ideju kako da to uradimo, ne Discord, tipa, ne znam, WhatsApp?
Omiljeni omekšivač, moja mama voli Lenor najviše, ja volim Silvan. Da li ste ikada razmišljali o uklanjanju tetovaža, a ne osim ovih sa ove ruke, jer pričao sam milion puta, ove su zaista odvratne, mislim da više čak ne mogu da se poprave, a bit ću iskren sa vama i mislim da sam i u video tetovažama to pomenuo, mislim da je najveća greška koju sam napravio tetovaže na vidljivim mestima, uključujući i vrat. Mada vrat volim, meni se dopada ova tetovaža, ali opet, ja sam tek sada u ovim godinama skontao da ljudi drugačije razmišljaju, da ljudi nekako čudno gledaju na tebe kad imaš tetovaže i dan danas stariji ljudi, naravno, ne deca fazon. Ali na vidljivim mestima ne bih radio tetovaže, ne želim da ih uklonim sada jer su mi je dalje, osim ovih koji su odvratne, budi bog s nama, znači bukvalno ako me ikad vidite da pokazujem ovu ruku ili vidite ove tetovaže u sadržaju, znajte da ono, bukvalno slučajno upalo. Obično, nekad čak i lupom, snimim ceo TikTok i obrišem zato što sam pokazao ovu ruku na više od 0,1 sekunde u kadru jer toliko mrzim tetovaže na ovoj ruci. Zašto imaš nekada previše nisko mišljenje o sebi? Nemam ja nisko mišljenje o sebi, pričao sam malo pre o tome u nekom od pitanja, ali nemam ja nisko mišljenje o sebi, nemam sad nešto naročito visoko mišljenje o sebi takođe. Mislim da znam gde briljiram, znam gde manje briljiram, znam da kada nešto govorim, znam da to dolazi iz dobrog mesta, znam da nisam zla osoba, ali da mogu bolje i tekako u svakom aspektu. I to sve zavisi isključivo od mog truda i moje sposobnosti i očigledno želje, odnosno motivacije, discipline, čega god, da setnem i odlučim kako ću to da uradim bolje. Znam koliko mogu, a nisam pokazao sve što mogu. Tako da nije da imam nisko mišljenje, imam realno mišljenje o sebi. Ja neko moje objektivno tačno mišljenje. Kao imam Španija i Argentina mišljenje i meni se iskreno ne sviđa što je Tea promenjala. Ja se znam da je to kontroverzno mišljenje, ali ja zaista smatram da je Izrael i Palestina i nadam se da će biti što manje tragičnih slučajeva što se tiče cele te situacije tamo i nadam se da će se što pre završiti. Ali jasno je da je to metafora. Hteli mi, ne hteli, ceo koncept Izraela i Palestina, to je metafora. Tako da, ukoliko je Tea promenila zato što ona... Ne znam, u isto vrijeme kapiram, a u isto vrijeme... To se uči u petom razredu, to je metafora, tako da ne... Ne sviđa mi se Španija, nije isto, ne sviđa mi se Španija i Argentina. Tebi Bog nije ništa podario sem dobrog dupeta i duše. Ovo je možda jedna od najlepših stvari koje sam ikada čuo, jer ono, volao bi da mi je podario lepo lice, zgodno telo, 1,90 m, 1,70 m, 1,60 m, što god, kako ide s tih, ne znam. Ali dosta mi je i ovo. Kako proizvode iz sex shopa sada imaš u sobi, 10, 15, možda maks, ništa spec. Ništa spec, ali u smislu tipa, ne znam, šta računamo kao dildo, vibrator, cock rings, nipple pasties, kondome, lubrikante, sredstva za erekciju, sexy veš. Da li ćeš biti zvezda kraj tačka? Ja znam da vi mislite da sam ja ironičan kad pričam koliko ja gotivim Mijata Stanovića, ali ja gotivim Mijata Stanovića, ja stvarno baš... Nikad mi nije bilo krivo što mene neko ne gotivi, pa nikad, ali za njega mi je krivo. Iskreno mi, baš, ja stvarno ne znam što mene gotivi. Kao bukvalno nikad nisam pričao do mašala o njemu uopšte. I mašala sam krenuo da ga gotivim jako puno i nije mi jasno. Mislim kao možda samo onako, nisam njegov ukus, flavor palette, ali on je meni baš simpa. Jesi li nam ekstrovertan ili introvertan? Oba, je to ambivertan, da se kažem ambivalentan, ambivertan, kako se, većinu vremena sam ekstrovertan, ali kada sam u društvu uvijek sam ekstrovertan, ali rekao bih da imam taj introvertni deo, zavisno od trenutnog mentalnog raspoloženja, a opet nekad zavisi i od ljudi, nekada, tipa, kada odem na slavu koja je, slava je majku mu, kao nemam ja baš šta da pričam sa slavskom terapeutom, tako da tad sam introvertan. Najizražajniji i najkompleksniji kink fetiš kod tebe. Nemam, u poslednje vrijeme volim da ja budem dominantan, ali ništa do te mere da je fetiš. Kinkove, da, sure, sve na vreme je kao neko zanimljivo i kao lizati i imati stopala lizana i slične stvari. Kao ja sam zaista osoba koja je, i to mi je trenutni partner rekao, da sam seksualan, što sam prvo bio filozofom koji što pričati je bilo. A onda sam bio u fazonu,
pokušaj da mi objasni kao vidi se da volim seks i da uživam u njemu, što očigledno nije karakteristično za sve ljude. Bo, mislio sam fazon kao kad imaš seks već nekim, ono, ima i... Ali otvoren sam za manje više sve što mene boli. Tako da, neke stvari koje mogu da vam garantujem da nikad neću probati su fist. Ako ne znaš šta je fist, to je fist. To stvarno jednostavno znam da nikada neću probati. Sadomazo me zaista generalno uopšte ne interesuje. Uopšte me ne interesuje do te mere da ne želim čak ni da probam. Pa ja bih rekao da je to to. What would you do if when you're okay? So he said yes, would go. Am I gonna collab with Peppa Pig? No. Koja je najlepša stvar koju je neko nekad uradio za tebe? Mama što me nije bacila u kontejner, iskreno. Ja bih sebe bacio u kontejner. Nepopularno mišljenje. Sa kojim sve nacionalnostima si vodio ljubav? Sa kojim sve nacionalnostima si vodio ljubav? Ja ne vidim nacionalnost. Ja vidim da... Sa svim nacionalnostima, iskreno. U jednom momentu sam bio u fazonu kao... Ja želim da mogu da kažem da sam bio sa svim nacionalnostima. Kad kažem sa svim nacionalnostima, mislim sa svim nacionalnostima na svetu, to je baš mnogo ljudi, mislim sa... A već sam popijen u limenku piva and the story begins. Mislim sa balkanskih... područje, bivše Jugoslave, sa svim Jugoslovenima. Saradnje sa Nenadom Ulemekom kad, ja bih jako volio da, na primjer, ok, možda ne ove godine, zato što opet kažem, nemam adekvatnu opremu, a Nenad zaista vodi jako puno računa o kvalitetu svog sadržaja, da rekapituliramo estradu, i možemo i stranu, ali nešto nam se ne poklapa. Nešto ja nisam fan strane muzike, bar ove godine, naša estrada je zadovoljila sve moje potrebe do te mere da, na primjer, nisam poslušao novu dužu Get uopšte, znači ne znam o čemu se radi, osim one tri, osim tri singla koja je objavila. Ali stavio je pre neki dan Emu Radujku i bio sam baš jako srećen kad sam vidio da stavio Emu Radujku na story, tako da rekapitulaciju, na neki način neku muzičke industrije ili tako nešto, ili neki zanimljiv ti video sa, ne znam, Free Cash-a ili Lock Kim Petras. Ali kao, no, kao... Daj neki savjet za mlade gej ljude, volite Uroš. Volim i ja tebe, Uroše. Savjet za mlade gej ljude, ono, polako. to je stvar, polako. Svojim tokom ne morate da trčite, da se autujete. Ne, ja znam da svako, to je najnormalnija stvar, svi želimo da budemo voljeni, prihvaćeni i da nas ljudi poznaju onakve kakvi jesmo, ali dok ste mladi, dok nemate neku stabilnost, bezbednost, sigurnost, polako. Da li si danas bliži kupovini stana u odnosu na pre godinu dana? Jesam, to je jedan od razloga moje asocijalne ere, zato što bukvalno nisam ništa radio ove godine i svaki dinar mi je otišao na štednju. Tako da li sam blizu? Ne. Da li sam bliže? Da. I baš sam ponosan na sebe što sam žrtvovao praktično godinu dana da bih napravio uopšte štenju. Ivana Selakov ili Marina Visković? Interesantno pitanje. Marina Visković. Međutim, Ivana Selakov je, da sam ja klupska pevačica, ja bih se ugledao na Ivanu Selakov. Najbolji koncert na kom si bio? Lepa Brena Arena. Ne znam, mislim, to je, ja nisam bio na puno koncerata, ali Brena Arena je, ja mislim, moj prvi i jedini koncert u areni, ne mogu sjetiti da li sam išao na Pussycat Dolls kad su bile ili sam sanjao to. Ne mogu da se sjetim iskreno, ali kada je bila, na primjer, Beyoncé, bio sam da ispratim društvo do arene, ali ja nisam imao pare za Beyoncé, tako te stvari. Bren Arena je bila moja prva arena, moj prvo odloženje na koncert u areni i bilo mi je fenomenalno, osim što volim sve Brenine pesme, tako da Bren Arena. Ministarka spoljašnjih poslova, po tvom mišljenju je... Slavica Đukić-Dejanović. Kojim se ti poslom zapravo baviš, nikako da skontam? Ne mogu da kažem, politika privatnosti, ne želim da dobijem otkaz, ali pozdrav za moju firmu i pozdrav za moje kolege ukoliko gledaju ovaj video da bi mogli da vide da li da mi daju otkaz nakon ovog videa ili ne, ukoliko HR gleda ovaj video pro forme, pozdrav za HR. Najlepše sećanje iz detinjstva, ako nije trigger, nije trigger, ne triggeruje me već dugo detinjstvo, ali najlepša uspomena, najlepša sjećanja iz detinjstva, pa uglavnom stvari vezane za moju mamu, tako da... Za moju mamu i za moju tetku iz Vranja, tetka Maju, i za drugu tetku, tetku Natašu. Generalno, sa mamine strane, mamina porodica je...
Mislim, uvek su nas voljeli, uvek su nam pomogli kada je trebalo, tako da veliki pozdrav za njih i pozdrav za sve moje sestričine, ima vas mali milion da ne zaboravim, nekog neću da pozdravim pojedinačno, ali žene sa mamine strane porodice, uključujući te dve tetke, baku i prabaku. Rip legende. Koliko Carmexa godišnje potrošiš? Smanjio sam, sad koristim vazelin iz one teglice većinu vremena i onda kad baš hoću da se osetim onako buži, kao sad na primjer kad stavim, Carmex. Koje su tvoje iskustva s antidepresivima? Fenomenalno, ja sam zaista jako volao da budem na antidepresivima, ali kao ne ironično, ne šalim se, kao nikad se bolje nisam osjećao, jer tačno sam onako sedirala dovoljno da me ništa ne interesuje. Neka opšta letargija. Moj mozak je, i mislim da vam tako i delujem, moj mozak je konstantno u nekom stanju napetosti, u stanju aktivnosti. I ja sam siguran da je svačiji mozak u tom stanju. Međutim, u mom mozgu se odvija konstantno 20 različitih misli i nikad nisam fokusiran baš, da bih se fokusirao nešto kao kad sad treba da editujem video ovaj koji će trajati 3-4 sata i na koji sam jako ponosan i ako ste odgledali jednom, odgledajte ga još nekoliko puta kao ovaj, help me with that AdSense check. Da bih se hiperfokusirao na tako nešto, baš zaista moram da onako tako da antidepresivi su mi pomagali kod toga, a sad problem je samo što ja nisam ni želao da radim bilo što na antidepresivima, ali bilo mi je lepo, iskreno mi je bilo lepo i to je bilo u doba pandemije, tako da sam ovaj najveći kad sam povezao da pijem tipa 8 mjeseci, do godinu dana skoro, antidepresive je bilo, to jest nije od 8 mjeseci, možda je bilo tipa 6 do 12 mjeseci, to je isto bukvalno što je bilo u vrijeme pandemije, tako da sam zaista prošao neogreban, recimo. Kada ćeš da nam daš podcast, mi čekamo, pričao sam i to na TikTok live-u, eto zato smanjim TikTok live-u zašto da sačuvam ekskluzivne momente za ovo, ali oprema za podcast košta jako puno, a mislim da radim podcast telefonom, da kvalitet zvuka ne bi bio dovoljno dobar, tako da nekad želeo bih, voleo bih, ali mora da se uloži malo u to. Toliko ljudi šalje tvoje off slike na Grindr-u da znaš, znam, meni, ne da mi ne smeta što ljudi šalju moje OnlyFans slike na Grindr-u i skupljaju slike tuđe na Grindr-u. Ono što mi smeta je kada ljudi na Grindr-u prave moje lažne profile i vređaju, napadaju, uzurpiraju druge ljude, maltretiraju druge ljude. Taj deo mi smeta zato što se stvara, ono, bukvalno, najgorem neprijatelju ne bih napisao nešto loše na Grindr-u, osim ako ono, ne trolujem stihovima pesme za TikTok ili za Twitter ili tako nešto, ili me baš iznervira kada kao uporno mi šalje slike kurca, rekao sam prestani, ali taj deo mi nervira kada kao kreiraju neku lažnu sliku u meni koja ne postoji. Da li ću ići na glasanje 17. decembra, zar nije ta Milica Pavlović u Areni? Prvo, nisam znao da su izbori 17. decembra, hvala na obaveštenju, ako su zaista, da li ću da glasam? Da li si nekada imao suicidalne misli, kako si se izborio sa njima? O tome sam dosta pričao u videu psihoterapije i dalje sad na profilu, privatovao sam ga pa sam ga vratio jer sam bio u fazonu kao... jeste baš onako intimno, ali opet s druge strane mislim da je bitno da postoji video na internetu koji nije onako šarena laža i u fazonu kao ja sam sad savršena osoba, sve super, izlečio sam se, meni top, kao ne. Mislim da treba da postoji neki autentičan, onako messy, all over the place video gdje se to zaista... Gdje se mentalne bolesti prikazuju kao onakve kakve jesu, a ne kao intervjui poznati gdje kao, kada neko nešto priča zvuči kao završen proces, kao ja sam išao psihoterapiju, završio sam psihoterapiju i sad sam ono, dobar, sad sam super, ništa, ne postoji problem. Ne, to ne ide tako. Da li misliš da je Ivanjica najveća varoš u Srbiji? Prvo, pročeo sam Varus i mislio sam da si mislio na League of Legends, ali bit ću iskren sa tobom, ja zaista čak ni ne znam gdje je Ivanjica. Zašto si završio za nutricionistu i zašto se ne baviš time? Završio sam za, bukvalno drugarici, ja smo bili u fazonu kao, ono zvuči zanimljivo, ne znamo šta ćemo, to jest ona je inicirala to i u fazonu kao, sure, možeš to, ne, i upisali smo to. Zašto se ne bavim time? Zato što ja iskreno mislim da je nutricionizam prevara, osim ako nije što se tiče patologije, to jest nije prevara, malo preterujem, ali osim ako nije u pitanju patologija, gde je zaista neophodna ishrana i neophodan je stručnjak, ako je... Ono gdje ima para u nutricionizmu je prevara. Mršavljenje, ovo, ono, bla bla bla, pičke materine. To je ono gdje ima para u nutricionizmu. I s druge strane ima para manje, ali ima para i u sportskom nutricionizmu, što je zaista ozbiljna grana nutricionizma, ali nije nešto čime sam ja želeo da se bavim. A opet nisam želeo da se bavim patologijom. I onda
fuck. Kada si shvatio da ti otac nasila i da to ne rade svi očevi, to je, ovo kad sam screenshotova, bukvalno me uhvatilo nespremno, zato što... u sekundi nisam skontao to pitanje, a zvučalo je kao da mi je moja psihoterapeutkinja postavila, ako jeste, to nije lepo tebe, ali, mislim, ne znam kako... Ne znam kako bih odgovorio na ovo, nema kad si skontao, kao, to je bukvalno sastavni deo mog detinjstva bilo i nije, nisam imao, kako bih to rekao, sika, mislio sam da je to vaspitna mera, u fuzonu kao znao sam ako dobijem ono, četvorku u školi ću dobiti batine, kao nije bilo u fuzonu kao, pa mene bije tata, nego kao, brate, mene bije tata, ponovno dobio sam četvorku u školi. A kad sam skontao to ne rade svi očevi, I was 30 years old, bukvalno nikad nisam uporedio svog oca sa drugim očevima i bio fazonom kao drugi očevi, to ne mogu da verujem da to nikad nisam uradio, ali opet to nikad nisam uradio. Tamo gde sunce sjalo, sad padaju hladne kiše, Aleksandra Mladenović, naša lutkica, jedna od najboljih albuma godine, Aleksandra Mladenović predstava, streamujte. Je li ti lakše da zaboraviš ili da oprostiš? Lako mi je da uradim obe stvari, u smislu gde ne želim da imam u sebi kao neprijatna osjećanja mržnje ka nekome. Da li to ima smisla? Možda. Jedino gde kao ne mogu ni da zaboravim ni oprostim je kad se Stefan i ja posvađamo, jer pre neki dan me, kad je bio kod nas, optužio me da sam uzeo cigaru iz pakle i ispušio njegovu cigaru, a nisam pušio vape. I onda me je izrevirao i dalje ne pričamo. To je jedno, a što se tiče muškaraca, što se tiče prijatelja, kad sam bio mlađi, bio sam, opet kažem, eto, to je taj neki learning curve koji konstantno jedem govna, ali kad sam bio mlađi, bukvalno sam imao te momente da se ljutim dugo, da ovo, da ono, da isterujem pravdu, sad sam zaista pravi hrišćanin, drugi obraz kod tebe, kamenom ti njega hlebom, nemam ja vremena da se bavim tuđim problemima, tuđim glupostima, zaboravim i oprostim. Sve počelo na sudu ili Ljubav u Beogradu na vodi. Ljubav u Beogradu na vodi, zato što je moje prvo delo. Ipak je to moja fanfiction beba i za ovo će biti u mom srcu na najlepši mogući način. Da li bacam piš stojeći ili sedeći? Sad kad je hladno, stojeći, ali kao kad je lepo vreme, kad je toplo, kad nije hladna daska, volim ja da sednem i da scrollujem malo Twitter dok piškim kakim. Najgore i najbolje seksualno iskustvo, story time, please. Mislim da sam odgovorio na te stvari. Na najgore jesam, a kao najbolje, mislim, svaki odnos koji sam imao je bio fenomenalan, jer mislim, znam šta radim, a i generalno, kada se usinhronizuješ sa partnerom, kao ne može da bude loš odnos. Ne znam. Mislim da imam najbolji odnos, kao volao bih da ovakav odnos imam svaki dan po ceo dan, ne. Zašto ne pokušavaš da doživiš glow up kad napuniš 30. godinu, a ako kažeš da ne pokušavam, ono, krenuo sam se umivam jednu demo i da se tuširam svaki dan, tako da... Nije pitanje, ali želim da završiš kod Slavice Đukić, isto. Bukvalno isto. Neko je rekao da neću završiti kod Slavice Đukić, ali ću završiti na terapiji. Zašto voliš Slavicu Đukić? Ne znam, meni je Slavica Đukić toliko lutkica, podsjeća me na ne moju prvu... Na prvu moju psihijatricu kod koje sam otišao, koja je bila vrlo staložena i mirna i tako puna energije koja, gde čak i kad ne kaže ništa, što, na primjer, ja, način na koji ja idem na terapiju je, ja konstantno pričam dok me ne učutka. Čak i kada ne govori ništa kao govorom tela, pomeranjem prstiju, klimanjem glave kada treba, kapirat, uvek daje feedback i osjećate se jako prijatno u njenom prisustvu, što je, ja bih rekao, isto i sa Slavicom Đukić-Dijanović. To je jedna jako lepa osobina za nekoga u toj sferi posla. Da li možeš da snimaš više story time-ova ili ovakvih klipova? Ne znam kad kažete ovakvih, ne znam šta znači ovakvih klipova, ali bit će story time-ova svakako, ali ja volim da napravim balans, da kao šetam malo tamo, malo vamo. Za koga prognosiraš da sledeći izbacuje Bob album? Barbie Afrika. YouTubere gledaš najčešće. Pričao sam u prošlom pitanju, ali sam da rekao koga gledam najviše. A koga gledam najčešće su kao
tea channels na YouTube-u kao Spill Sesh, Tea Spill i ostali. Ne znam zašto, mene ne zanima ona Michaela Negrera. Ona nije baš imala kao false lashes, kao skandal, kao ne ide, kao vidi se da je užasna osoba, vidi se kao da je Jaclyn Hill TikTok, vidi se da je, ali kao, razbi briga, kao baš razbi briga, kao bukvalno ono, trimuju dlak iz nosa i odgledam kao jedan taj video od 5 minuta i kao... Nemoj da odgovaraš sarkastično kao ja nisam odgledao svoj Q&A pre nego što sam krenuo snijem, nisam odgledao prošli Q&A pre nego što sam krenuo snijem ovaj, ali ne sjećam se, mislim, nisam bio sarkastičan, nešto pretarano. Ja bih rekao da sam, ili ja sam. Da li razumeš koliko života si promenio? Nisam razumeo, ali razumem sada, zato što ste mi dali jako čvrst i glasan feedback i jako mi je drago, jako mi je drago da pozitivno utičem na moj mali svet i oko njega kineski zid. Jer sjajan je osjećaj, kao znam da se trudimo da budemo dobre osobe, kao svi koji me gledaju, sve moje migi, kao zaista znam da se trudimo da kao nešto uradimo kako treba. Kao, okej, da, možda smo malo promiskuitetniji, narkomani, alkoholičari, ili kao, kao smo ubili neku mismu. Koliko dugo se klistiraš u proseku? Vrlo brzo, praksa, tipa 20 minuta. Ali, ni ne klistiram se, mora da priznam toliko često, samo kao, poznajem svoje telo, znam kada je moje telo spremno, osjećam kada je moje telo čisto, osluškujte svoje telo, mislim to trebalo bi za mnoge stvari u životu da osluškujete svoje telo, počeviš od mentalnog zdravlja preko fizičkog blagostanja i spremnosti za seks, ali što se tiče klistiranja i analnog seksa, slušajte šta, obraćajte pažnju kako vaše telo reaguje i ponašajte se u skladu sa time. Da li bi išao na koncert Sara i u Mercatoru na Labudovom brdu? Ne postoji Mercator na Labudovom brdu, ali postoji ogroman metro koji je, siguran sam da prija bar 10.000 ljudi, tako da ja se nadam da će Sarajevo imati koncert gde će moći da ugosti toliko ljudi. I išao bih na koncert Sarajevo u metrovu na Labudovom brdu. Kada si poslednji put bio u Vranju pre mnogo godina, mislim da možda ima čak 10 godina dok je moja baka bila živa. Možda sam poslednji put čak i bio na bakinoj sahrani, mislim ovo je možda kao depra odgovor, ali bože moj, to je što je. Koliko igrača ima, ima na košarkaškom terenu u trećoj četvrtini? Isto koliko i u prvoj četvrtini, što je... ...22. Da li želiš da budeš, na primjer, influencer, samo da ti to bude posao? Da li želim? Ne. Da li mislim da bih možda mogao da ostvarim pun potencijal i radim stvari zapravo kako želim? Da li mislim da bi to moglo da bude korisno? Da. Isto tako, da li mislim da grana influencerstva ne donosi ništa dobro čovečanstvu i mene bi lično bio blam da kažem čim se baviš influencersom. Mogu da kažem kreator sadržaja, tu reč volim i kao ponosim se što mogu da kažem tu reč. Ali mislim da moram malo da radim sljedeće godine, recimo, na primjer, na tome da da možda ovo postane posao, a ne hobi. I hvala što u tome pomožete i već sada, i naravno sad ćete sljedeće godine biti na istom, u istom tom mindsetu i da neću sjabati vaš pogled na mene. Ko misliš da zaslužuje više pažnje sa estrade, a ne dobija je? Teodora Popovska. Šta misliš? Da li bi bio uspešniji da snimaš više relatable stvari? Da, i pričao sam, mislio sam jedan nedelju dana da odradim, mislim da ih mogu toliko, da nedelju dana odradim tipa na TikToku da svaki dan objavljujem po jedan ili dva videa koji su, ono, ne znam, škola, razgovor s roditeljima, naporna koleginica na poslu, ne znam, nemam pojma, tako nešto. Ali kao, i kad mi dođe da snimim nešto što je relatable, kao, ne znam, sećam se da je Vladica nešto snimao kao neki takav video, i ja sam duetovao, i kao, tipa, ja sam bio taj učenik u školi koji mu odgovara. Kao, čak i kada, kao, radim takve stvari, to ne ispadne relatable, to ispadne ja. To, bukvalno, ispadne relatable vama. ne ispadne, kao, ono, naravno se manifestujem da je smješno, da je duhovito, ali mislim da ne umem da kreiram autentično relatable sadržaj gdje, ono, ne znam,
Kako zove ona riba? Mesečeva kći, žena, supruga, tako nešto. Nemam ništa protiv nje, mislim, nije moj cup of tea, kao kreira sadržaj koji ljudi vole, to je super, neka kreira, apsolutno neproblematična devojka, super. A nekako, ja nemam to u sebi, da kao nešto bude što ja kažem prijemčivo i da se dopada širokim narodnim masama. Nemam to u sebi. Da li više voliš svoje starije YouTube videe ili novije? Više volim novije videe, zato što mislim da su bolje određeni, mislim da su kvalitetni, mislim da imaju neki lični pečat, mislim da su interesantniji, ali nedostaje mi kada sam krenuo da snijem za YouTube, imao sam malo grandioznije snove, u smislu, nisam znao koliko vremena da uzimam. Ne oduzima, to je jako, mrzim da kažem tu reč, zato što i sad sam shvatio zašto mrzim da kažem tu reč, zato što mi ne oduzima vreme, ja želim svoje vreme da posvetim ovome, ali nisam shvatio koliko vremena zahteva to. I onda sam mislio da objavljam jednom nedeljno, i onda sam čak i jednom momentu bio uzorom kao dva put nedeljno, jer kao tema ima. Kao ne moramo svake, evo sad kad objavljam dve nedelje, ne moramo svake dve nedelje pričamo o nečemu što je baš onako jedna glavna, baš bitna tema, prevalentna, kao hiper, mega, giga, šta god, nebitno. Možemo da kao objavljamo kao dva puta nedeljno, kao neke random, sporadične stvari, tipa, ne znam, digao mi se dok dižem tegovi, ne znam, sad mi je palo ta papir jer sam popio, a kao stoje mi tegovi tu pored. Ali oduzima vremena, treba vremena, treba uložiti vremena i truda, pogotovo u editovanje, volao bih da editujem malo drugačije, malo bolje, međutim zahteva vremena i onda kada renderujem taj video da izađe posle, to stvarno zahteva, pa onda kao krešuje software, pa ispoče, pa ovo, pa ono. Jedna devojka divna ako gleda ovaj video mi je poslala, da, ne jedna, XY ljudi mi je poslalo slične poruke, ali jedna divna devojka se baš potrudila i želela da edituje za mene besplatno i poslala mi gdje je radila, šta može da uradi. Ja nisam odgovorio jer sam pijan, a izvini ako gledaš ovo, volim te, hvala ti za to, ali zaboravio sam, mogao bi da govorio posle ovog videa. Ali ja stvarno ne želim da eksploatišem nekoga da radi za džabe. Da može da budeš jedna domaća pevačica, koja pevačica bi bio? Ceca. Neka stvar koju si naučio, shvatio kasno. Kako su ti misli, takav ti je život. Najiskreniji. Evo sad ću vam dati primjer, proteklih dve nedelje ne čitam Twitter, nešto posto, uzim nešto malo pročitam, ne udubljujem se da kao što sam radio, kao popio cijelu kafu i sad vremena čitao Twitter ujutru ili kao odgovaram na poruke momcima i tako te stvari, nego ustanem, pijem kafu sa mamom, možda pogledam nekoliko TikTokova, pustim neki YouTube i pustim Dana da ule meka kao iskustvo sa working trap, pustim nešto što me inspiriše, ne pričam o stvarima koje mi smetaju, pričam i fokusiram se na stvari koje mi prijaju i mnogo se bolje osjećam. I rekao bih da vi vidite da se mnogo bolje osjećam. Izazov za tebe, prihvatim bar jednu ponudu koja ti dođe na mail. I prilično sam siguran da je to napisala ta devojka koju sam malo pre pričao. Ako ikada dođem u stadion i imam da ti ponudim novac za tvoju uslugu, tada ću to da uradim. A do tad stvarno ne mogu niti želim da prihvatim da... Ja znam, napisala mi je na taj način da njoj to znači kao iskustvo, ali opet to iskustvo njeno ja bih volao da platim. Ne bih volao da... Stvarno, volontiranje je nešto s čime se ja ne slažem. Volontiranje, da, super za Crveni krst, ne znam, Zvečansku i tako te stvari koje su super i kao da ako imate vremena, volontirajte za takve stvari, za takve ciljeve. Ali volontiranje da neko edituje nekom random debilu sa interneta, ovaj video za džabe i da troši vreme na to, to se plaća, to treba se plaćati. Meni se Đole i ti prezanimljivi, da li bi snimili neki YouTube video zajedno. Đole, moj drug, snimali smo kad sam imao stari YouTube kanal kao Q&A fazu ili tako nešto, ali kao taj video je naravno obrisan jer ja stvarno nemam samu kontrolu nad održavanjem informacija na internetu. Mislim da je Đole sada malo drugačija osoba, mislim da je Đole malo zrelija, stabilnija osoba, tako da ne verujem, nisam ga pitao, mogu da ga pitam, ali ne verujem da bi želeo da snima tako nešto. Međutim, možemo neki koncept da napravimo gdje hoćete, ne znam, mislim, pišite životu, ne znam. Svaki video sam pogledala, snimaj češće, planiram, hoću, želim, naravno se manifestujem, gurajte me, terajte me, forsirajte me. Sada upišaš muzičku školu, koji bi instrument svirao? To bi definitivno bilo violončelo. Iz razloga što kad me neko pita šta sviraš, da ja mogu da kažem violončelo. Jer, ono... Kao ko svira violončelo? Kad bi snimao svoj film, ali ne može porno film, kako bi se zvao?
to deda, ali to može bude porn film, da možeš da ubiješ jednu osobu i da niko ne sazna koga bi ubio. A zašto onda da niko ne sazna, ja bih voljela da... ne bih ubio ni... Okej, ne mogu da kažem koga bih ubio, zato što bi mi se vjerojatno stvorio crni džip ispred vrata sada. Kada ćeš da napraviš svoj podcast i koga planiraš zoveš? Imao sam nekoliko ideja za podcast. Prvo sam imao ideju da se podcast zove Periferija i volao bih, koji bi bio limitirani, i volao bih da ugostim ljude koje ja mislim da su kičma interneta, ali su ili anonimni, ili su stranica za nešto ili slično, ali ljude koji su kičma interneta. Međutim, dosta tih ljudi je tražilo novac za takve stvari. Ne znam da sam pričao o tome na TikToku i malo su me razočarali kao čoveka. Naravno, okej je i treba biti plaćen i kompenzovan za svoje vreme. Količina novca koju su tražili bila apsolutno neprimerana. Neprimerano za bilo šta, gdje sam većini u svima ponudio da cijelu zaradu od AdSense od reklama za YouTube i ili ako se odlučim da radim sponzorisane stvari, da sva zarada ide njima, međutim to im nije bilo dovoljno, tako da kako je krenulo moje ulaženje u to, tako je došlo da mu izloženje iz toga. Međutim, ako bih pravio podcast, volio bih da to bude kao recimo Jenna Julian podcast, gdje postoji jedna tema koja se obrađuje celu epizodu u kontrastu sa dnevni život. To bi bilo jako zanimljivo i ja se zaista nadam da će to biti, jer imam još tonu kao kreativnih ideja za te stvari, bilo za limitirane verzije, bilo za intervju, bilo za ovo, bilo za ono, Estrada cast i slične stvari. Ali vidjet ćemo sve u svoje vreme. Da li sam ikada doživio analni prolaps? A Beriću, nisam vidio dugo Berića. Berić je gora osoba od mene što se tiče interneta, to je jedan moj drug koji non stop briši pravi društvene mreže jer je šizofren, ali volim te. I ne, nisam doživio nikada analni prolaps. U čemu si bolji sada nego kada si bio mlađi? U svemu. Jovana Jeremić, jedna je Jovana Jeremić. Hoćeš ti snimati češće za YouTube? Definitivno se nadam da hoću. Ako ništa drugo, onda bar streamove za početak da završimo ovu godinu kako treba, da testiram i tu funkciju, da je naučimo zajedno, da bi posle mogla da bude bolje. Zašto ne snimiš pesmu? Veruj mi, ja ću ti prvo napraviti milion pregleda. Iskreno mi niko nije ponudio da snimim pesmu. Ja nisam siguran kada ja tačno planiram da čekam da se stvari dese, umjesto da učinim da se dese. Ja stvarno želim da snimim pesmu, da bih mogla, kad me neko pita čime se bavim, da kažem pevačica. To je zaista moj san, koji ću nadam stvariti nekada. A također zaista mislim da bih, iako nisam vokalna, Barbie Afrika je pre neki dan stavila na Insta, i kad sam bila mala, bila sam u zonu, ne znam da pevam, ali ću biti pevačica, obožavam Barbie Afriku. Iako nisam vokalno talentovan, mislim da imam ritma, mislim da mogu da ponudim nešto kvalitetno audiovizualno ukoliko me pronađe pravi tim ljudi koji može da upakuje to. Jer ja zaista stojim iza toga da nije biti pevač slash pevačica samo to, nego to je bukvalno tim ljudi iza tebe. Kao najmanji deo svega toga je tvoj vokalni talent, ali kao sve ono što... tvoj tim ljudi, bez tvog tima ljudi ti ne postojiš. I mnogo se malo priča o tome, nebitno da li je audiovizualni tim, šminkeri, kostimografi, stilisti, šta god ulazi u studiju, kako se zovu svi ti ljudi. Bez tog tima ti ne bi bila tu gde jesi. Tako da, ja bih hvala da me nađe pravi tim ljudima. U koju seriju bi ušao kao glavni lik? I koja bi bila poenta tvog lika u seriji? Ne bih ušao kao glavni lik, ni u jednu seriju, jer bi to promijenilo koncept serije. Ali, u koju seriju bih ušao kao jedan od glavnih karaktera, apsolutno, definitivno, 100% Two Broke Girls, zato što mislim da bih bio kao dobra, tipa gay lik pratnja, kao siromašni gay lik. Kao nemamo dovoljno u filmovim i serijama siromašnih gay ljudi. Kao, tipa, uvek je gay osoba ekstravagantna, kao... Uvek je gay osoba ekstravagantna, ima puno para, ili ako nema puno para, onda je kurva. Tako da, neka normalna gay osoba, kao eto, ja isto dejtujem, ja sam siromašna devojka, siromašna gay osoba u Njujorku i kao dejtujem. Kao radim, kod bar, što god. Ovo nije pitanje, ali kod mene na faksu te bukvalno svi prate i mene zanima sad koji je to fakultet u pitanju, molim te napiši mi, jer A. prelepo, B. akademski građani slej, C. koji fakultet u pitanju, koji je najbolji?
a koji je najgori deo kod starenja, odrastanja, sazrevanja, ja ne bih rekao da postoji išta loše. Jedino što bih izdvojio kao lošu stvar je što se jednostavno moje telo menja i drugačije reaguje na stvari. Ne znam kako da to drugačije sumiram. Ja je recimo jako volim da džogiram. Iako više ne džogiram toliko često, dok sam živao u Žarkovu, bila mi je blizu i Ada i Košutnjak i baš sam često džogirao, sada mi nije toliko otvoren prostor blizu i iskreno lenj sam. Ali ranije sam mogao da ustanem ujutru, da odem da džogiram, da odradim kardio, da popodne odem predveče što god, odem u teretanu da odradim drugi trening i da kao imam snage ceo dan za ostatak života. Sada odradim trening i ja legnem i kao molim te Bože uzmi me u snu. Kao generalno se moje telo, mislim okej, nisam vodio nešto pretjerano računa o svom telu u proteklih nekoliko godina, može to da se popravi, ne mora da bude toliko ekstremno, elasticitet moje kože se mijenja, primjećujem bore koje ne smetaju mi, ali tu su i nekako mi govore kao da, kao ono, kopaj grob. Te neke stvari koje se tiču fizičkih promjena na telu i način na koji moje telo reaguje na spoljne okolnosti, na takve stvari. Imam 2% baterije i trošim na pisanje ovde. Bravo budalo. Zapravo, bravo budalo. Hvala što se potrudio da mi kažeš da vredim gašenja telefona. Da možeš da vratiš jednu osobu u život, ko bi to bio? To bi definitivno bila moja baka, zato što bi moja mama bila jako srećna, a moja baka isto bila legendna žena, tako da ako bih mogla da vratim nekoga, to bi 100% bila rip legendu, baka slađa. Šta znači kada ti lik traži nudes i je li okej kad ako mu pošaljem? Ja moram vam kažem jednu nepopularnu stvar kao neko ko čije su gole slike na internetu svuda i stalno. Da sam ja vi, ja ne bih slao gole slike. Ne iz razloga što je to nešto loše, ne iz razloga što ovo što ono. Samo iz razloga što možda nekad budete želeli da budete neko i nešto, a malo će biti teško da budete neko i nešto sa takvim digitalnim otiskom. Jer verujte mi, iako vi mislite da, ne znam, one neste bombe na Instagramu, Snapchat poruki, to, da sve to... ljudi su jako... pa i vi ste milion puta kao sačuvali nešto što nije trebalo da se sačuva. Čak ni slanje nudes nema funkciju. Ako ste napaljeni, pustite pornić, za to postoje. Ukoliko ste u nekoj long distance vezi sa partnerom, nemojte da budete u long distance vezi sa partnerom, kao stvarno, ja mislim da nas Bog nije stvorio da nam partner bude 10.000 km udaljen od nas. Tako da, ja bih vam preporučio da ne šaljete gole slike, jer jednostavno nema funkciju, nema poentu, ne donosi vam ništa dobro. Jednostavno, nemojte da šaljete nudes, ako ne morate, ako ste ih već poslali kao ja, own it, kao fucking, kao uradio si to i kao imaš taj polni organ, sve je okej. Samo što je jedini problem kako vas budući poslodavac i vaša buduća funkcija bude tretirala na osnovu toga, to može da bude problem. Sve ostalo, ako je bilo šta drugo, zabrinutost. Ne, stvarno nije zabrinutost. Misliš li da ljudi mogu ostati prijatelji nakon raskida? I tekako mislim da ljudi mogu ostati prijatelji nakon raskida, možda ne odmah, ali ja sam u korektnim odnosima sa svim bivšim i smatram da stvarno nema potrebe da se mrazimo, da, mislim, kao, bila je tu ljubav jednom majkomu, ne mogu da te baš mrazim toliko, kao jeste, neke stvari su se završile baš onako na krvi nož, ali prošlo je vrijeme. Najčudnije mjesto gdje si vodio ljubav osim na Kalemegdanu na Livadi, nemam čudna mjesta, ja rekao sam stan ili automobil, kao to je to, kao nije mi konforno bilo gdje drugo gdje ne mogu da u nekom momentu mogu sam kao čekaj sad na zapalim cigaru. Što najgore, ne šalim se, a Kalemegda je jedini moj... Ne mogu da setim kad sam bio jedini put na moru u Bavašićima i kad smo Zeka i ja išli na nudističku plažu, da li mi je neko popušio kurac tamo ili nije. Ako jeste, onda to. Ako nije, onda nigde. Ostaje bukvalno samo Kalemegda. Reci nam jednu tajnu koju nam nikada nisi rekao, čak ni pijen u live-u. Ja mislim da toga nema. Ako imam tajne, a imam, to su tajne koje nisu vezane samo za mene, tajne koje su vezane za ljude u mom životu koji ne bi voljeli da kažem takve stvari. I imam potpisan jedan NDA, non-disclosure agreement, ali čisto da ispuštem te ljude, ne mogu stvari da ispričam koje se tiču i njih. Da li misliš da bi Marinika Tepić poboljšala Srbiju ili uopšte opozicija? Ja iskreno ne mislim da je popularno mišljenje, ne mislim da je bilo koja partija, bilo koja osoba trenutno politički aktivna, vredna vašeg glasa. Međutim, mislim da
treba glasati za manje od dva zla. Ne mislim da će izbori promeniti nešto drastično, ali bar će skinuti koga treba da skinu, jer trenutna vlast nas vodi dole. Ja se izvinjam, kao stvarno ne želim da se pojavi neki crni džip. Nova vlast može samo da nas, ako ništa drugo, ostavi na istom nivou ili da nas manje vuče dole, jer kao još uvek se nisu ustalili u apsolutno svaku funkciju ove jebene države. Ustalili u svaku funkciju, jebe, to, ta rečenica nema smisla, ali zato što sam da kažem, tako da, bar samo malo da napravimo onako distrakciju, pa ćemo naći nekog bolje posle. Može se baka prase kandiduje, nikad se ne zna. Za koliko para bi pojao sandvič? Znamo da postoji cifra. Cifra postoji. Razmišljao sam o tome i bio sam ono, iskreno, za koliko para bi pojao sandvič i neću vas lagati, iskreno, za neki jednoosoban stan sa terasom i kadom na Banovom Brdu, bez centralnog grejanja, na recimo trećem spratu i iznad, bih pojao sandvič. Da li to znači da bih ono, bio najgora osoba na svetu? Ne, ali kao pojao bih sandvič i kao možda bih radio neke stvari koje nisu u skladu sa mojim moralnim načelima, ali ono, posle kad mi prođe ugovor ili kako funkcioniš to kad pojedeš sandvič, probaj sve to da nadoknadim, tako da iskreno bih se prodao za taj stan. Da imaš talent i da pevaš u IDJ show-u, šta bi pevao? Ceca Isuse. Da li bi rekao da je broj muškaraca sa kojima si bio prešao 100? Apsolutno ne. Ja znam da na osnovu priča i story time-ova i svega toga, a ponekad i trolovanja i ponekad mog laganja kad mi je dosadno i kad neku fazonu kurva sipa, eto, ja sam sad ću pojim još gore. ne, bukvalno nije prošao ni... Pa dobro, ono, nije mali, ali nije prešao 100. Koji je najčudniji način na koji si zaradio pare? Mislim, kao čudno, kao fetišističke stvari, prodavanje čarapa i tako te stvari, ali od skoro mi se nekoliko vas javilo i baš mi je bilo drago da to uradim, da snimam pozdrave za rođendane, Marko džekujem bukvalno, ali nisam očekivao, niti sam želeo da naplatim te stvari, međutim, nekako se ispostavilo kao da su ljudi želeli da plate za to i... Mogu vam reći iskreno, nije mi smetalo, jer bukvalno su reakcije bile fenomenalne, baš mi je drago što sam nekome ulepšao neki posebni dan ili trenutak, a opet drago mi je što je to meni kupilo pivo, tako da... Hvala, volim vas i pozdrav za sve koji su mi se javili sa tom željom. Mislim da si svaki dan objavio bar nešto negde do sad, hvala ti. Juče sam gledao, svaki dan sam objavio bar tweet, bar insta story, ako ništa drugo. I ja volim internet i to je jednostavno tako, internet je deo mog dnevnog života i kad sam u najvećim obavezama uvek imam vremena bar da vas nasmejem, bar da ako nešto bitno ima da se kaže, ako mi padne nešto pa uvek imam vremena, uvek mogu da odvojim pola sata da snimim TikTok, to stvarno ću uvek naći vremena. Da li ti je posao pouzdan, u smislu da li bi smeo da se upustiš u stambeni kredit? Posao mi jeste, ja bih rekao da sam zaposlen za stalno, jel to znači da ne mogu da mi, ne znam što znači zaposlen za stalno, kao moja mama bi pričala kao zaposlen za stalno, kao da je to neka super stvar, ja ne znam što to znači tačno. Da li bih smeo da se upustim u stambeni kredit? Smeo, znak pitanja. Želeo? Apsolutno ne. Ja stvarno malo stvari u životu toliko mrzim kao koncept kredita gde ti jednostavno stvarno moraš da vratiš mnogo više para nego što si uzeo. Tako da što se mene tiče, ako ikad u životu, nadam se da ću ikad u životu dovoljno uštedeti da mogu da uzmem stan u kešu, jer to je, ja bih rekao, jedini način na koji ja želim da kupim nekretninu. Kada će konačno neki story time o tvojim bivšima, plačem na te klipove. Bitne bivše ste dobili kao story time. Irelevantne bivše i kao manje bitne stvari, ne, iskreno ne sećam. Kad me podsjeti nešto možda na to, ili kad ih vidim ponovo, ili kad se jave, kad se setim, za sada kao nemam nešto u glavi kao za bivše, a ovi trenutni kao skoriji novi, mislim, nisu nešto vredni pomena, tako da... Neko da mi slomi srce da bih imao kontent za YouTube, javite se u DM na Insta. Šta misliš o prostituciji, da li je treba legalizovati? Pa, malo pre sam imao isti pogled kao na tipa kokain. A što ne bi legalizovali, ne razumem. Mislim, svako ko postoji, ovako bi samo i pružaoci usluga i korisnici usluga bili mnogo sigurniji. I to je to, mislim, neko ljudi uživaju u seksu, šta sad. Nikola, zbog tebe nisam volim te, Nina. Ok, nećemo da se zadržavamo nešto previše na ovom pitanju, zato što je možda malo trigger i možda trebalo kažem trigger prema što sam objavio ovo pitanje, ali kao nisam znao da će biti ovo pitanje, ali Nina, volim te i grlim te. Da li postoje neke teme koje želiš da obradiš?
ili pričaš o njima, ali nećeš. Ne postoje teme u kojima neću da pričam. Postoje teme u kojima mislim da još uvek nije i mjesto i vreme iz abilice razloga, a ti isti razlozi su kao kada pederi komentarišu žene ili kao kada pederi koriste HIV kao oružje. Mislim o stvarima koje su kao erektilna disfunkcija, nemogućnost održavanja erekcije, pigmentovanje anusa, stvari koje se tiču muškog tela, koje su skroz normalne, hemoroidi, ne znam, prevremena ejakulacija, kao stvari koje su tabu, a kao dešavaju se, kao veliki su, sastavni su deo ogromnog broja muškaraca. Međutim, trenutno mislim da nisam dovoljno cenjena osoba od strane svoje zajednice. Ne kažem to na neki maliciozni način, nego kao samo, eto, mislim, bio sam previše kontroverzan u nekim momentima sam bio previše svadljiv. Ne mislim da vrednujem dovoljno, kako bih to rekao, ne mislim da vrednujem dovoljno kod njih. Ne znam, ne znam kako bih to formulisao, ali mislim da bi to naišlo mnogo više osude, pa čak možda i podsmeha, i da to ne bi bilo korisno koliko materijal za nekoga da se smeje na to ili da mi šalje poruke, ahaha, ne diže ti se kurac, obrezan si, i pokretanje seksualnih tema u ovom momentu bi rezultiralo time da bi mi sticalo puno poruka ponovo na Insta za eksplicitnu vrstu sadržaja, što nije nešto čime se bavim, niti želim da se bavim ponovo time. Tako da to su neke teme koje bih volio da obradi, ali kao sada nije vreme. A nadam se da će biti vreme u nekom daljem momentu. Primetio sam da si mnogo zreli, ali i dalje malo dete, i ja se apsolutno slažem i zaista se nam da ću zauvek ostati karakterno ovakav kakav sam, da znam dosta i da znam da vredim dosta i mislim da sam pametan i mislim da umem da razumem kako treba, ali da isto tako moja interesovanja nikad ne prestanu da budu tranžiranje u Steju Tejirović na storijima, jer zabavno je. I da nikad ne pomislim kao hej, ja imam kao 37 miliona godina, kao možda ne bi trebalo, ne želim da razmišljam kao možda ne bi trebalo jer kao a, b ili c. Da moraš da li bi pre snimio duet sa Sarom Jo ili sa ICS i Sarom Jo? Da, mislim da bismo bili kao tipa J-Lo i Gazelio, ja bih log bio i Gazelio. Ako bi morao da ugasiš jednu društvenu mrežu, zauvek, koju? Instagram. Znam da ne voliš komplimente, ali ti si savršen muškarac, to je tačno. Mislim, ne znam što drugo da kažem, osim... Da. Ali Ilda Šaulić je stvarno odrasla na Labudovom brdu, ja plačem. Intervju Ilde Šaulić sa Slavicom Đukić-Dejanović, svi moramo da pogledamo, jer Ilda je odrasla bukvalno nekoliko zgrada od mene, kao zapomno zgrada od mene, bukvalno išli smo u istu školu u kojoj sam ja išao samo u prvi i drugi razred, 14. oktober na Labudovom brdu, slej. Ilda Šaulić i ja, samo da nije starija 20 godina od mene, mogli smo da budemo prijatelji. Navedi omiljene ljude sa tvojih lajova i poznate ličnosti koje im odgovaraju. Wow, ovo je, mogu da garantujem, poslala Andreja 100%. Andreja, tebe bih povezao sa Snoopijem. Andreja, Snoopij. Šta misliš da li treba da ga urade i kako bi prošao duet mi, Mercedes i sa ICMC? Iskreno, ne znam zašto bi se Mimi spuštala toliko nisko i izgradila ovakvu uspešnu karijeru. Šalim se, mene zaista ne interesuje. Tako da, ne. Koja je tajna zdrave kose Nikole Trajkovića? Pozdrav iz malog mokrog luga. Tajna moje kose je uvek u kokosovom ulju. Kokosovo ulje je jako dobro za apsolutno sve. Meni kad je dosadno, ja se namažem ceo kokosovim uljem, kao Ruška Jakić. Čime se maže Ruška Jakić? Ja se namažem ceo kokosovim uljem i tako blejem jedno nekoliko sati da moja koža tupi. Ja se istušim, ja sam sam mekan i mirišan na kokos. Da ti osoba koja se na TikToku zove Uvu ponudi tabletu da popiješ, da li bi popio? Iskreno, Uvu, te ja bih popio sve, iako znam da bi bilo jako loše, ali poštujem te dovoljno da uzmem iz tvoje ruke sve što u njoj stoji. Da li si nekada zabrinut što si faktički cijel svoj život dao na tacni online? Zabrinut? Ne. Užasnut? Da. Nekad ljudi znaju bolje od mene i nekad ljudi znaju bolje od mene šta se desilo, jer se desilo pre izvesno vremena meni i kao stoji na internetu. A ja sam mi zaboravio na to, kao kad, bukvalno kad ove godine probao je da me bije dečko i ja mu polomio prst, ja bukvalno to zaboravim milion puta. Dečko koji mi se veoma, veoma sviđao, me je ghostovao random, veoma, veoma sviđao, to je baš onako praviše, kao bio je simpa i htio sam da mu pušim kurac.
me je ghostovao, što mi se nikad nije desilo ranije u životu, i to je bilo u memberships i kao... moje mike se sećaju toga bolje od mene, jer ja to, ne znam da li potisnem ili kao samo zaboravim jednostavno, kao desilo se i idemo dalje, kao preboliš posle nekog vremena i kao vidimo se posle, vidimo se danas, ali uvek se iznenadim kad se neko seća bolje od mene. Da li sam zabrinut zbog toga? Ne, fasciniran, da, ali ne bih ništa menio i želim da tako ostane zauvek. Nekad si tako nesposoban, da verujem da su ti se izbrisala pitanja. Nekad stvarno ja sam nesposoban. Ovo nije pitanje, ovo je konstatacija sa kojom, hteo, ne hteo, ja moram da se složim jer je tačno. I kao i, ja ne mogu da vam objasnim koliko sam se ja iznervirao kada su mi se sva pitanja obrisala, zato što, zašto se ovo meni dešava? Zašto? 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 Kako je tvoje iskustvo sa visoke zdravstvene? A ja bih vam iskreno preporučio da upišete, visoka zdravstvena škola je super ustanova. Međutim, ukoliko vi želite se baviti zdravstvom, ja bih vam savjetovao da upišete medicinu. Osim ako ne upisujete iz nekog razloga, ne znam, završite na brzaka za medicinsku sestru, pa kao ono, idemo u Nemačku da kao radi. Mislim da mnogo više znanja logično možete da steknete na medicinskom fakultetu, tako da bih vam radije preporučio tu instituciju nego visoku zdravstvenu, ali nije loša škola. Postoji bolja ustanova, ali nije loša škola. Samo da ti kažem da te volim i nemoj nikada prestaneš da snimaš, dogovoreno, obećavam. Planiraš li da se stabilizuješ, da stanem pred Danijelu i isprosim te ko čoveka? Planiram da se stabilizujem, ali isto tako planiram da ti kažem ne. Ne znam ko je ovo napisao, ali kao planiram da kažem ne, ne želim da me niko isprosi, ali možemo da se družimo. Da li preporučuješ državne ustanove za mentalno zdravlje? Da, ja sam imao pozitivne iskustva sa Palmutićima, samo sam u Palmutićima, mislim, ono, bio sam u nekim drugim ustanovama kad sam bio mlađi zbog nekih drugih stvari, ali kao nećemo tim ustanovama, ali sada kada svesno sam išao u neke ustanove, kao da, okej, okay, lekari u državnim u Palmutićima su malo manje zainteresovani jer kao generalno zarađuju dinar i ovaj, imaju veliki obim posla i nemaju prostora da se posvete pacijentu koliko bi trebalo. Ali to ne znači da su loši, to samo znači da trenutno, to znači da može bolje, nisu loši, ne odete u Palmutićevu i neko vas samo skine s kurca, kao pokušaju da vam pomognu u skladu sa njihovim mogućnostima, tako da li je to dobar prvi korak ukoliko privatno nije moguće, apsolutno. Odjebao me lik jer se smuvao sa drugom devojkom, a mi se družili i imao je veliki ego. Odjebao me lik jer se smuvao sa drugom devojkom, mi se družili i imao je veliki... Aha, okej, jedan otišao, drugi popišao, ne, jedan se otegao, drugi se protegao. ako ovaj video ne bude trajao 2 sata, unsubscribe-om se, ja bogami mislim da ćemo preći 3 sata, s obzirom da sam ja krenuo snijam u 12:30, sada je 4:30, tako da snijam tehnički već 4 sata sa pauzama za posao, tako da ja bi definitivno će trajati više 3 sata, jel da? Da li ti nekada žao zbog tvoje seksualnosti ili si bio diskriminisan zbog toga? Da li mi je žao? Ne. Da li sam bio diskriminisan? Da, ima jedna stvar koju nisam pričao, eto malo pre pitanje tajne, ali za nasilje u detinjstvu, vršnjačko nasilje, koje imam dosta toga da pričam o tome, ali nisam siguran da sam ja to preboleo, imam isti odnos sa time kao prema tati, kao tipa ne osuđujem, kao ne mrzim te, ne mrzim tu decu tada, sada već ono odrasle, verovatno oženjene, udate i svašta nešto. Nisam siguran kako gledam na to, ali ista je situacija i sada, mislim, nije nešto drugačiji odnos širokih narodnih masa prema pederima, tako da diskriminisan, da, ali o tome nisam ja obradio sam sa sobom to da bih mogao da pričam o tome. Mišljenje o devojkama koje svoje tijelo pokazuju više nego što treba, pa nisam siguran što znači više nego što treba, količina u kojoj devojka pokazuje svoje tijelo je sasvim dovoljna normalna količina u kojoj ona želi da pokazuje svoje tijelo. Ako je to više nego što ti misliš da treba, nemoj da je gledaš. Da, ovaj Q&A bio jedna stvar koju si obećao i ispunio. Nije jedina, ispunio sam Ceca i Deca, ispunio sam Mirelju Petrović, ispunio sam mnoge stvari koje sam rekao, dajte mi malo kredita. Sad uradim dečku koji mi je prenao sifilis, a u vezi smo malo više od 2 godine. Pitanje je gdje on zakačio sifilis, nisam dovoljno upućen u kao sifilisistično ponašanje. Ali, jel kao muškarci mogu da budu onako
prenosioci kao da imaju kao sifilis, ali kao da se ne aktivira i da ne pokazuje simptome toliko dugo, ili te prevario pa ti je. A možda neki zdravstveni stručnjak može u komentarima da obradi ovu temu malo bolje nego ja. Ali šta da mu uradiš? Pa ništa. Penicilin za oboje. Kada uđeš u 30-u, da li si sebi postavio neke nove ciljeve i šta želiš da ostvariš? Sve o čemu sam pričao u ovom videu, kao želim da budem malo pametniji u nekim stvarima, malo bolje da radim, da se malo posvetim više nekim stvarima, a to zahteva isključivo moj trud i rad, tako da znam da mogu, sada sam vrlo svestan da mogu, sada sam vrlo upoznan sa činjenicom koliko mogu, tako da te stvari moraju da se dogode. Da li si nekada imao neko iskustvo sa devojkom? Neki tvoji početci, da li si ikada probao? Ne, nikad nisam imao iskustvo sa devojkom, osim kad sam bio mlađi, kao ljubljenje sa lezbijkama i kao devojkama po klubovima, kad smo svi pijani, imamo 18, 19, 20 godina. A niti sam želao da imam iskustvo sa devojkom, bio sam kao zaljubljen u devojke, kao mali, kao drugarice, ali mislim da to više bilo kao baš si lijepa, aj se družimo. Tako da, ne. Moje mišljenje o aplikacijama za upoznavanje i profilima koji su tu. Ja mislim da su dating aplikacije sjajna stvar. Ono što je problem na dating aplikacijama je šta čini od nas. Jer i na Tinderu i na Grindru muškarci su izgubili sposobnost komunikacije, sve se svodi na seks, što nije loša stvar, i ne kažem da je loša stvar, jer opet kažem, svi volimo da nam se nekad popuši kurac, to je sjajno. Ali stvori se na jako bazičnu, niske strasti konverzaciju, jako nepristojnu konverzaciju, jako, jako lošu, neseksualnu konverzaciju. Možda je interesant, možda samo ja starim, ali siguran sam da kad sam bio malo mlađi, bilo mi je nekad i kao super fuzonu, kao za šta si, up, slike, bam bam bam, ajde što god. Sada kad sam stariji, ono, više mi smare kad mi neko šalje slike, smare me kad mi neko pita za šta si, kao liče logično, za šta sam, kao na Grindru sam, ono, bukvalno mi je samo kurac pokriven gaćama, kao vidiš, anfas, ono, sve. Mislim, jasno je, kao ne, svedeno je kao na neki matematički proračun seksualnog odnosa i kao nije zanimljivo. I to postaje užas, tako da generalno mislim da aplikacije pružaju dosta mogućnosti, siguran sam da ima tona normalnih ljudi, i ima tona normalnih ljudi jer kao dosta mojih partnera je bilo sa tih platformi. Zavisno od toga kako se vi postavite, ne dozvolite da se uhvatite u klopku, u mašinu, u taj začarani krug. Tako da sve najbolje, samo adekvatna upotreba. Da li si doživio neki tip predrasuda u školi na osnovu porodice s koje dolaziš? Ja moram da priznam da ne, iskreno ne. Od ljudi, od vršnjaka, diskriminacija na osnovu siromaštva, na osnovu, ne znam, ja, to zaista nikada, apsolutno. Baš nikada. Mislim, možda onako nesvesno, ne znam, možda se manje ljudi druži, ali kao ne, uvek mi je, ne bih rekao da jesam. Koliko pare patika imaš i koji broj nosiš, da li bi prodavao? Imam jako malo patika. Crne, bele, crne sa belim i bele sa crnim i crne sa zlatnim. 39, da li bih prodavao? Pa ne znam, javi se na Insta. Vidjet ćemo. Da li si nekad uradio nešto internet privatno, zbog čega se stidiš ili žališ? A ne? Stidim ne. Žalim? Pa i ne. Od čega se najviše kažeš u životu, na šta si najponosniji? Opet, ne kažem se ni za šta, voli vas vaša prljavuša. Na šta sam najponosniji? Na to što sam stvarno živ. Kao to je baš onako moja ponos i dika. Kao niko nije očekivao da ću biti živ u 30-oj. Kad si prestao sa OFM, kako si se nosio sa manje prihoda? Jesi razmišljao da ponovo počneš? Razmišljao ponovo počnem? Ne. Ali nošenje sa manje prihoda je baš onako... Moja trajektorija u poslednjih nekoliko godina, kao radio sam vrlo dobro plaćen posao, gde sam ono predavao engleske kinezijama i satnice bila 25 na sat, bukvalno. Gdje sam prešao normalan posao, pa na normalni posao, pa na normalni posao, tako da, što se tiče prihoda, ja sam navikao da propadam. Znate kako očekujete da vam život uvijek ide ovako? Pa nekad život ne ide tako, bukvalno nekad život ide ovako, u najboljem slučaju, ali kao vrlo često ide ovako. Lik preferira samo dupe i oral uvek govori kako mu je preveliki.
Ovo je kao straight pitanje. Ne bih rekao da je gej, ali kao muškarci koji govore da im je preveliki, ne nije. Često spominješ da si ćelov, vidio sam na internetu razne eliksire i ulja, nisu preskupi, što ne probaš. Iskreno, ja nemam komplekse zbog toga, to jest ne da nemam, imam, ali ja sam sve komplekse koje sam stekao tek od kad sam postao popularniji na internetu, od kad sam skontao da ljudima zapravo smeta što je neko ćelov ili kle. Ja ne znam, baš sam pričao skoro sa nekim, nikad nisam video nečije telo i bio u fazonu kao ovo telo treba da izgleda drugačije da bi se meni svidelo. I od kad su ljudi počeli da pišu kao ćelav si, što si ćelav, što ovo, što ono, ne znam. Mislim, i dalje ja nisam toliko istangiran time, nego više sam u fazonu, ne želim da ljudi pričaju o tome, jer se ja osjećam nesigurno kroz njihove komentare, nekad se ja sad pogledam u ogledalo. Da li ćeš ikada prestati da snimaš danju live, kao većina Mika je na poslu, u školi ili na faksu, trudim se, uzela sam ovu sugestiju i proteklih nekoliko dana sam snimao i ujutru i uveče. Da li ima neki tvoj fan da te baš nervira, toliko da se moliš da ti ne uđe u live ili komentariš neki tvoj sadržaj? Ne. Ima nekada momenta kada mlađi ljudi se osjećaju sa mnom prijatnije nego što bi meni bilo prijatno da se osjećaju sa mnom, jer kao ono, ne bih da razgovaram sa tinejdžerima o seksu i sličnim stvarima, ali uvek sam jasno postavio granice i rekao ovo nije za, mislim, volim te, drago mi je što ti mene voliš i sve to, ali ovo nije za konverzaciju između nas. Nije mi jasno kako se plašiš za svoju bezbednost uvek osim kada se viđaš sa ljudima sa grindera. Nije da se ja ne plašim. Nije da se ja plašim za svoju bezbednost, nego kao živim u homofobičnoj zemlji, patriarhalnoj zemlji, ja sam autovan, kao mnogim ljudima to smeta, kao vidjeli smo komentare i sve to. Na taj način se plašim za bezbednost, kao kad se viđem sa ljudima sa grindera, kao postoji ta šansa da je nešto nebezbedno, logično, ne kažem da je 100% bezbedno, you should fucking do it. Ali imam osjećaj da dobro vagam šta je bezbedno, šta nije i za sada uspevam, tako da imam manji strah od kao osobe sa grindera nego kao random tinejdžera koji puše cigare ispred škole kad prolazim pored njih. Mišljenje o life coachevima, dnevnim rutinama, sve pod konac, proseravanja na internetu o kvalitetnom životu. Slatko, divno, ako neko živi taj život svaki dan po ceo dan, 365 dana godišnje, svaka čast. Ali što se mene tiče, generalno, svaki pokušaj tog prikazivanja svog života kao da je savršen i kao da je sve rešeno i sve top i sad je sve sjajno i bajno, ono, nije. Kao nekad jeste, ali kao uglavnom nije. Je za osobu. Kada će Aleksandar Mladenović i Andrana Čekić napuniti arenu, hajde da smaramo Bridgesa. Hajde. Jer ja mislim da njih dve zaslužuju zajedno. Nisam toliko veliki fan Andrane Čekić, ali mnogo volim Aleksandar Mladenović, stvarno mislim da treba da napuni. Dobro, možda ne mora baš arenu, lajmo Sava centar. Mislim, iz ljubavi kažem, da ti moraš da budeš malo bolji u smislu saradnje sa brendovima da bi uspeo. Slažem se i radit ćemo na tome u narednoj godini gde mislim da je sasvim okej da za početak onako pohvasim se prvo malo vodom da ne bih doživio infarkt umjesto da. Jer kad ja zamislim da krenem nešto novo, uvijek zamislim da to mora da bude onako 100% i kao hiperfokus i kao sad ću ja sve što bolje odmah, sada, što više. Ne, može polako, vrlo, vrlo polako. Savjeti za pušenje kurca, nikad to nisam radio i jako me je strah da će biti loš ili dotaći zubima ili ne znam. Opet kažem, ne možeš da budeš, mislim, ne postoji šansa da budeš loš, ne možeš da budeš loš, osim ako kao ne odgrizeš. Savjet za zube, nemoj da dotakneš zubima, kao to je apsolutno pod tvojom kontrolom. 100% je pod tvojom kontrolom da li ćeš dotaći zubima ili nećeš dotaći zubima, tako da ono, vežba, mislim, možda je malo cringe reći, ali kao uzmi nekog povrće, tipa krastavac i vidi. Mislim, stvarno nije tolika filozofija da tu treba da bude nešto čega ćete se plašiti i da vam to uništi iskustvo ili tako nešto. Dajte sve od sebe, ako je vama lepo, partnera će biti i još lepše, ako je dobar partner. U sobi si sa Aleksandrom Mladenović, Tejan Tirović i Marinu Visković. Koju bi izabrao za spot, a koju na jednu noć? Mislim, ovo je baš pitanje kao
ima previše, previše nema. Tipa, za spot... Teo Dejrović. A na jednu noć, Aleksandar Mladenović, i oženio bih Marinu Visković, iako me to niko nije pitao. Moći da si muževniji, ne baš muževan, ali muževniji nego što si bio, a znam te 20 godina, šta ti misliš? Apsolutno se slažem, bukvalno odustao sam od depilacije, od svakakvih, odustao sam od pokušavanja da napravim od svog tela ono što nije i radim na prihvatanju svog tela onakvim kakvim jeste i da ga volim onako kakvo jeste. I umjesto da pokušavam da nekako se fizički približim ljudima sa kojima, tipu muškaraca sa kojima želim da budem, puštam da ja privlačim muškarce koji žele da budu sa mnom. I to je mnogo, mnogo bolji pristup, mnogo lepši, mnogo smireniji, mnogo pošteniji i mnogo interesantniji. Jer nema kompleksa, nema straha, nema bojazni, nema previše nepotrebnog truda oko svega. Za mnoge ljude znam ko su samo zbog tebe. Anastasija Ićurup, Ilma Karahmet, menadžer Kassandra. Kako ne znaš ko su ove tri žene, ja stvarno ne znam, ali mi je jako drago što sam ih doveo u tvoj život i zaista se nadam da će biti u tvom životu zauvek. Zašto podržavaš Ante Vrankića kad je dosadan i objavljuje videe za decu i kopira mimove? Dosadan? Ne bih se složio. Videe za decu i kopira mimove... slagao bih kad bih rekao da ne vidimo svi kao neki uticaj zapadnjačke kulture na njegov sadržaj. Ne bih rekao da kopira, rekao bih da ga inspiriše i da aplikuje to na svoj način, što je zanimljivo ljudima određene starosne dobi. To je sasvim okej. Okay. Mislim, nema što da ga ne podrža zbog toga ako on voli to da radi, a vidi se da je jako srećan. Sure, go ahead. Kako imaš motivaciju da radiš dva posla, ali nemoj da mi kažeš pare jer kao treba i pare i meni, ali mrzim da radim. Nisam siguran da je stvar u motivaciji, stvar je ono, u moranju. Ako hoćeš, isto kao što sam pričao za YouTube, ili hoćeš nešto, hoću, potrudi se, uradi, snađi se. Tako da što se mene lično tiče, cilj je razlog zašto. Nije pitanje, ali da znaš da kad gledam tvoje klipove imam osjećaj kao da sedim sa najdrugom na kafu i stvarno si prezanimljiv. Hvala. I ja se nadam da će ovih tipa 3 sata, koliko već ima da smo ovaj video snimali, ja se nadam da će ovih 3 sata vama biti kao put Beograd-Novi Sad nekim sporim autobusom, lastom, je lasta spora, ne znam. Da li još uvijek trpiš posledice od pojavljivanja na nacionalnoj televiziji i da li su prošle sve sa eksponom? Ne, jer mislim da sam ja odigrao to kako treba, u smislu krenuo na šalu, kao valjda je očigledno svima da je laž, umjesto da se sad nešto patim oko toga. Neko vrijeme je to bilo problematično, ali mislim da su ljudi na kraju krajeva skontali da kao... koji kurac se desio, bukvalno su kao za lika rekli da je prostitutka na televiziji. Kao ajde, bar da se smejemo ako ništa drugo. Da li će biti još YouTube videa na temu kritičnih ljudi, kao što je bilo za Mirliju Petrović i Milicu Đurđević? Možda, zato što pričao sam, čini mi se, na TikToku da... mi kritiku upućujemo tim ljudima, tim putem. I onda tu kritiku vide ljudi koji svakako već imaju manje više ista osjećanja, isti pogled na stvari kao ja. Ali osim toga se samo stavlja fokus i kao daje se reflektor tim ljudima, a ta kritika prođe nezapaženo. Tako da moram da smislim neki koncept koji je meni prijatan i koji mislim da ima smisla, a nije snimanje videa za lajkove, jer kao takve teme se ne obrađuju za lajkove. Takve teme se ne obrađuju da bi ti kao influencer i kao kreator imao engagement, nego zato što su bitne i moraju da se obrade. Koji od navedenih bi izveo na piće? Vidim da ih ima puno, tako da ajde da odaberem samo jednu, da jednom u životu odgovorim na ovakvu vrstu pitanja kako treba. Marina Visković, Ema Radujko, Aleksandar Mladenović, Teja Teirović, Sanja Vučić. Emu Radujko bih izveo ne na piće, nego na gde god poželi. Ema Radujko to zaslužuje. A Marinu Visković bih oženio. Zašto kad kreneš da radiš nešto što je uspešno, call center vide i ne nastaviš to, nego počneš nešto skoro drugo? Ja ne želim da budem one track pony. Iskreno ne želim da budem osoba koja je prepoznatljiva po jednoj stvari. Mnogo stvari možete da kažete za mene, ali da me definišete, ne. Ja ne želim da budem definisan jer imam toliko interesovanja i toliko mogu da ponudim, toliko drugačijih stvari mogu da uradim, da stvarno ne želim da ljudi za mene vezuju samo jednu jedinu stvar. Nebitno šta je to, da li je to OnlyFans, da li je to baka prase, da li je to call center, da li je to što sam trolovao, da sam izvadio rebra,
Da li je to ceca, jeca, mesa, neca? Ne, volim da obradim u neku temu koja je meni u datom trenutku bitna ili u datom trenutku bila smešna, ali da sad ja silim nešto i da kao kontinuirano guram zato što to prolazi, to nisam ja. Možda to nije loše, ali to nisam ja. I prilično sam siguran da svi vidimo da to postane... Bude zanimljivo jedno vreme i onda postane omraženo, neću da imenujem ljude, ali ono, neki ljudi koji rade slične stvari su zaista sada degute. Kao neko čiji je najveći strah biti autovan, gledajući tvoj sadržaj mi stvarno neko pomaže. Znam da nije pitanje, ali dobro, hvala ti i meni je mnogo drago da ovo čujem i konstantno mi svaki dan stižu poruke ovakve vrste i jako mi je bitno da se to dešava zato što mislim da postoje previše gej ljudi kojima je gej zanimanje, u smislu aktivisti, i koji od toga naprave nešto. I nisam siguran da to reprezentuje sliku o zajednici kako treba. Međutim, mislim da ja zaista, ne da ja reprezentujem kako treba, nego mislim da pokazujem da postoji normalna osoba iz vaše komšiluka sa normalnim poslom, normalnim iskustvima, dating, poslovnim, privatnim, porodičnim, bla bla. Ja sam najnormalnija osoba, kao i bilo koja straight osoba, i kao samo sam gej. I ja znam pouzdano da to ima mnogo bolji efekat nego gej aktivisti koji se non stop raspravljaju i idu i svađaju se i pičke materine. Tako da mi je baš drago kad čujem bilo šta ovakve vrste. Da li osjećaš da Srbija svake godine sve više napreduje u priznavanju i shvatanju prava, uvođenja u normalni život i funkcionisanje LGBT osoba? Apsolutno ne. Mislim da ljudi generalno u našem okruženju, ljudi na koje mi utičemo i ljudi sa kojima komuniciramo imaju malo širu sliku o tome, ali inherentno da li Srbija kao država? Ne. Fascinantno mi je što imaš ljude koji te uvek gledaju i uvek su tu zbog tebe, ne zbog nekih drama, i svi se znamo međusobno i volimo, baš divna zajednica ljudi. I prilično sigurno znam ko je ovo napisao i apsolutno se 100% slažem, jer kao mi smo tu zato što smo tu. Kao, niko od vas nije otišao zato što, eto, kao, ja ne proizvodim kao neki dramatičan sadržaj više ili kao ne pričam konstantno svaki dan po ceo dan u kurcu. I pritom svi se zaista međusobno družite i komunicirate i kao, to je prelepa stvar. Tako da, ja stojim, rekao sam jedan milijun puta, ali stojim iza toga da ne postoji bolja zajednica od naše zajednice. Ne postoji. Zajednica odraslih ljudi. Znači, vjerojatno postoji tipa neka Roblox zajednica koja je možda malo bolja od naše, ali kao, ono, ne možemo da se takmičimo s time. Jako volim da te gledam, podržavam tvoju seksualnost i način razmišljanja. Volio bih da postaneš zreliji, izvučeš maksimum iz sebe i postaneš malo ozbiljniji osoba, no hate. Apsolutno se slažem sa svim što si ovdje rekao od reči do reči, osim što... ja ne bih volio postanem zreliji, kao volio bih da više vama pokazujem tu zreliju stranu umjesto da ta zrelija strana bude zadržana za mene, a da na internetu budem najčešće juvenilan. To bih volio da promenim. Ok, na ispitu sam upoznao lika. On odustao, ja samo posmatrao ispit i kao mislim da je gej sve to, ali ne znam kako da započnem konvo, dodao sam ga na Instagramu, kako da započnem razgovor, pitaj ga za ispit. U kući si sa Emom Radujko, Teodorom Popovskom i Barbie Afrikom. Kuća je u požaru, a ti možeš da pomogneš samo jednom i ne znaš da li će ostale dve uspjeti da se spasu same. Koju biraš? Odabrao bih Popovsku, sad ću vam objasniti zašto, ne zato što ja ne volim Emu Radujku i Barbie Afriku, zato što volim Emu Radujku i Barbie Afriku, ali da imam mlađu sestru, ja bih volio da ona bude kao Teodora Popovska. Jel si stvarno okej sad, bez šale, znam što znači proći kroz depresiju, samo želim da znaš da te razumim i da smo uz tebe, mali savjet, sljedeći put kad krenemo simptomi, da odmah tražiš pomoć, a ne čekaš da se pogorša stanje. To bi bilo sjajno da vi prepoznate simptome depresije instant, pod A. Pod B, depresija nije stanje koje se javlja i nestaje, kao tu je, kao dom, tu je, tako da hvala, drago mi je i nadam se da ćete biti tu dok traje, a trajaće za uvijek. Zbog autovanja sam izgubila prijatelje sa kojima sam se družila i sad ne znam kako da nađem nove jer se plašim da će me svi gledati kao čudakinju ako saznaju da se ne družim ni sa kim, a i generalno sam stidljiva. Mislim, ne moraš da im kažeš podara se ne... Mislim, žao mi je što se ovo desilo, ali ne moraš nikom da kažeš da se ne družiš ni sa kim kada budeš stupila u neko novo društvo, u nekoj novoj situaciji, ne znam, predavanju, u školi, velikom odmoru, u poslu, što god da je.
Samo započni konverzaciju i trudi se da se ta konverzacija ne zaustavi. Što se tiče stidljivosti, polako, mali koraci. Daj sebi malo prostora da pokažeš ljudima koliko si sjajna osoba. Da bi morao da uradiš jedno od ovoga, šta bi to bilo? Da sipaš Viagru piće Aleksa Mitrovića neposredno pred njegov izlazak na binu nekog meetupa ili bitnog eventa. Pronašao si telefon Filipa Čere i u njemu nudare koje moraš da objaviš u stihove Cecine pesme u opisu i tri da podvoliš Danici Crnogorčević LGBT zastavu. Imamo si da bi Danica Crnogorčević podržala LGBT, da to nije loše po njen brand. Da nije izgradila brand gde ako bi podržala LGBT to bi naišlo na kolaps njenog brenda. Tako da nećemo to. A takođe nećemo kao da ekspozujemo tuđe nudare i osvetničku pornografiju, time se ne bavimo. Ali da li bismo sipali Viagru piće Aleksi Mitroviću? Apsolutno. Čak ću prvom prilikom to uraditi. Volela bih da se družimo, imam dosta da ponudim i živim u inostranstvu i volela bih da zablejemo. Kada dođem, pa ako ti budem interesantna, možemo progresovati u drugare, da li kod tebe ima vremena za nove ljude, uopšte mislim da smo isti šifri ludila. Zauzeta sam tako da te ne muvam i to me ne zanima. Javi se nista, naravno. Ja sam uvek za upoznavanje novih ljudi, ako ne želite... Ako obećate da nećete da me ubijete kad se upoznamo, kao možete da obećate da kao nećete da me ubijete? I vike moje, s tim u vidu, nadam se da ću upoznati ovu osobu, baš mi je drago da je ovo bio posljednje pitanje za danas. Ja se nadam da ste vi uživali u ovome, ja se nadam da ste popili kafu, da ste očistili sobu, da ste oprali veš, da ste opeglali veš, možda imali seks uz ovaj video. Možda se nasmijali par puta dok ste imali seks uz ovaj video, možda naučili nešto novo, možda saznali nešto što niste znali ranije. Komentari su vaše bojne polje. Moje mike koje su gledale i Q&A od prošle godine. Pored klasičnih komentara gdje kao želim da čujem feedback na video, na pitanja, odgovore, dodatno pisa, svašta nešto. Šta se promijenilo od prošle godine do ove godine? Budite moje ogledalo jer ja ne mogu da budem svoje ogledalo pošto kao... Ja vidim sebe onako kako vidim sebe, možda ne na najispravniji način, ali bih volio da čujem kako vi mene vidite. To bi bilo... Elem, to bi bilo to. Ja ću sada idem da probam da radim i da editujem u isto vrijeme i da možda ne umrem od kao količine multitaskinga. Vidjet ćemo. Ako umrem, ko od vas pronađe moj laptop, šifra je Marina Visković za Windows. Kao nije za... Nije ni za što drugo šifra Marina Visković, samo za Windows. Malo M, malo V, sve malo, Marina Visković, ko, ja da se trudim da stavim veliko slovo negde? Ne. Za kraj, nadam se da ste lajkovali ovaj video, subscribe-ovali se, komentarisali, ako ste došli do ovde, sva ta tri niste uradili žasu, komentari su dole, ja očekam da čujem mišljenje i volim vas, hvala što ste gledali ovaj video, hvala što ste mi dali nekoliko sati svog života, nadam se da je vredelo, odoh. Volim vas i vidimo se u sljedećem videu. Bye!